Ćao Zlatiću. Ćao to. Pa dobro, evo, vratili smo se u ovaj format koji više nije live, ali kao što smo rekli u nekoj od prethodnih emisija i u live-u, radit ćemo jednom u par emisiji ili 3-4 emisije, pa ćemo raditi live, jer se to pokazalo kao vrlo probitačno. Kad odgovaramo na pitanja, da. Kad odgovaramo na pitanja, zato što ljudi su interaktivnije povezani sa celom stvari i onda čini vam se da to ima dobar neki efekat, ali nastavljamo ovu emisiju u našem standardnom formatu. Pa, ajmo da pogledamo šta se to sve, pre nego što pređemo na samu temu emisije, da pogledamo šta se to dešavalo u ovom nekom poslednjih 10-15 dana. Naravno, mi emisiju snimamo malo pre nego što se ona emituje, tako da određeni period koji ne budemo pokrili, ako je možda bude doneo neke velike stvari, izvinjavamo se, to je posledica činjenica da nismo dnevni mediji, nego na 2 nedelje. Ali ajde sad, kažem, da vidimo šta se sve dešavalo u svetu, kako se to odražava na nas, pa da vidimo dalje šta raditi i kako ići sa svim ovim protestima, studentskim blokadama i svime ostalim, zato što je to tema koja traje. Ja sam napravio neki pregled i sad tu sam, gledajući stvari koje se dešavaju, svašta se dešava naravno, ali nekako mi se grupisala serija stvari vezanih za Trumpa i njegovu aktivnost. Ja ne znam da li se slažeš da od toga krenemo. Da, apsolutno, to je nekoliko rafalnih koraka, ali stvarno je krenuo bukvalno od prvog dana. Krenuo je od prvog dana i nameće svoju volju. Što je prvo da primetimo kao suštinsku razliku u odnosu na prvi mandat. Sad je više uradio na konsolidaciji sistema na svoju stranu nego u ovih par meseci, nego za cele 4 godine svog prvog mandata. Apsolutno, zato što je shvatio u prvom mandatu kako stvari funkcionišu, ko može da ti predstavlja problem i onda je odlučio da te pojedince, odnosno pozicije, popuni svojim ljudima i da stvari ide mnogo brže. Sada se čini da je taj poslednja linija odbrana liberalnog poretka je sudovi u Americi, a kao što znamo, sudovi nisu neka odbrana, tako da ja očekujem da će vrlo brzo ili u krajnjem slučaju ceo taj put koji je popločan sudovima, na kraju se završava Vrhovnim sudom Amerike gde sede republikanci. Da, koji je izrazito politička ustanova. Dakle, i onda u tom kontekstu, čak i ako se neke stvari budu, kao što se trenutno dešavaju, usporavale, na račun toga što neki niži sud donese neku odluku i tako dalje, postoje 2 varijante. Jedna je varijanta da Trump uopšte se neće obazirati na to, što bi bilo u tradiciji američkih predsjednika. J.D. Vance, potpredsjednik Amerike, je referisao, da li je Andrew Jackson ili ne mogu sad se setim na kog američkog predsjednika koji kada je čuo da je sud doneo neku odluku, on je rekao, pa dobro, sad je neka je oni sprovedu. Zato što zna se gde je vlast, ko ima vojsku i policiju, tako da sud može da donese, ali dakle postoji opcija da on krene, pa onda mora da sve te stvari koje sprovodi da progura čitav niz, da glumata neko poštovanje sudova, pa da dođe na kraju do Vrhovnog suda koji će ga podržati, ili je druga varijanta da uopšte se ne obazira na to i samo sprovede stvari onako kako hoće. Što vidim da su naznake da će biti ovo drugo, prosto kad mu ponište odluku, on je donese ponovo i nastavi dalje. Po svojoj prilici će biti to drugo. I samo pre nego što uđemo u detalje, da se podsjetimo da smo o nečemu ovakvom razgovarali i kad je Trump dobio izbore, kad smo razgovarali o tome kako će to od prilike sada da izgleda taj neki njegov drugi mandat. On se razlikuje od prvog i po onome što smo malo pre rekli, i po tome što sada MAGA ideologija je stupila na mesto woke ideologije da konsoliduje imperiju, da je dovede u red i da je izvuče iz one neke krize, raspada i nekih pogubnih odluka koje su donošeni u poslednje ovoj Bidenovoj administraciji, tako da to je ona suštinska promena koju dobijamo od, da kažem, dolaska MAGA kačketa na vlast i smene
rainbow zastave sa vlasti u tom pogledu. Znači da ćemo sada imati samo na isti način na koji je Obama konsolidovao sistem nakon što ga je Bush sa borbom protiv terorizma doveo do raspada 2008. godine i kako je onda Rainbow koalicija konsolidovala imperiju, upumpala joj novo ideološko gorivo za nove ratove, to je otprilike ono što... I to se sad događa. I u svim ovim pojedinačnim stvarima to je ono što se sad događa. Kao što ni woke ideologija, tako ni MAGA ideologija ne može da konsoliduje zapravo sistem. Oni mogu ga koriste za pokušaje toga, ali sistem je u free fallu, raspada se, ovo je kraj Amerike, je kao dominantnog igrača na globalnom stage-u, tako da sve ove stvari zapravo mogu tu da služe simbolički, a zapravo ne mogu da doprinesu tome da se stvari promene, zato što je planska privreda efikasnija od neplanske privrede i zato što će Kinezi u kapitalizmu pobede, pa mislim sad, da li ratom, da li ekonomski, dakle u svakom slučaju će pobediti. Ne mislim da je imperija u free fallu i da ćemo brzo videti neku njenu katastrofu, američka imperija. Ona će ostati jak igrač, jaka sila u multipolarnom svetu još jako dugo, samo što više nikad neće biti onako dominantna bez ikakve konkurencije kao što je bila u periodu od pada Berlinskog zida pa do danas. Ja mislim da je Trump došao i da stvari ubrzava mnogo više nego što smo očekivali. I tu možemo da uđemo u ove detalje. Ajde, dakle, zato što ja mislim da na delu je trenutno potpuno ukidanje američke meke moći. Trump zamišlja... Apsolutno. Znači, apsolutno se potpuno ukida američka meka moć, on je grubijan, on računa da radi kao buli i misli da mu je to dovoljno. Činjenica da je ugašen USAID, koji, pominjali smo u jednom trenutku nešto o tome, ali je jako bitno ponoviti koja je uloga USAID-a. Znači, to je meka moć Amerike na globalnom planu. I ona je sada potpuno rasturena. Trump je doveo sistem u situaciju da svi federalni zaposlenici dobiju mail u kojima mu se nudi da daju otkaz i da će dobiti 8 plata. To je išlo svima, znači svakom zaposleniku CIA, svakom zaposleniku FBI-a, svakom zaposleniku 16 različitih američkih obaveštenih agencija. Zamisli da si špijun koji je duboko infiltriran u Belorusiji u Minsku i dobijaš mail, nisi nam potreban, ako hoćeš možeš da dobiješ 8 plata i da dobiješ da budeš buy-outovan na taj način. To je tektonski poremećaj bez stabilnost sistema. To nije obaveštena služba gde su svi ljudi obavešteni da mogu da budu otpušteni. To nije stabilna obaveštajna služba. Dakle, gašenje USAID-a. Radio Slobodna Evropa se gasi posle 70 i nešto godina, 75 godina. Voice of America se gasi. Svi američki, sve njihove varijante kontrole i uticanja na globalnu politiku putem meke moći su finansijski ugušene trenutno. Dakle, ugašen je USAID, ugašeni su svi, naravno, ljudi koji dolaze sa nekih revolucionarnih pozicija, nama je posebno drago da gledamo liberale kako se gicaju. Pa gledaš Galeba i Marka Miletića koji kukaju kako je USAID ugasio pare, pa neće biti nezavisnih medija. I onda mi svi koji znamo da ti nezavisni mediji su deo američkog imperijalnog projekta, nama je kao sad drago i tako dalje, ali dakle njihov taj efekat nije bio samo na nivou nezavisnih medija ili liberalnih grupacija. Znači meka moć kojom su se sve države držale pod kontrolom je bila USAID. Sve države, kako bih rekao, od računara u sudovima u Srbiji do tabli ili što govore u pozitivnom smislu kontejnera na Zlatiboru i tako dalje. To je sve donosio USAID do Srpske pravoslavne crkve i njene fondacije Čovekoljublje koje je takođe finansirao USAID. I znači USAID nije ono što pokušavaju desničarski konspirolozi i idioti da predstave kao to je deep state i tako dalje, tu su ultralevi fanatici, kako priča Elon Musk i tako dalje. Ne, to je čitava soft power američki. I gušenjem toga pitanje je šta će ostati na globalnom planu Amerike. Pod jedan, izvini, molim te, sad sam uleteo. Drugi element koji mislim da je takođe bitan, i to možemo gledamo sad na primjeru Grenlanda, Kanade, Evrope i tako dalje, sada je
to je uvek bilo pravilo, ali sada tek dolazi do izražaja. Sada je gore biti američki prijatelj nego neprijatelj. Kad si američki prijatelj sad u ovom trenutku, Amerika ima mnogo veći broj poluga koje može da povuče protiv tebe. Imaš biznis dealove, ovo ono, on će da udari carine, ovo, uzet će ti Grenland, znači, i tako dalje, i tako dalje. Tebi je lakše ako si Kim, ili u Iranu neko, ili tako nešto, jer sve te poluge kojim te Amerika sada pritiska ne postoje, oni su ograničene na njihove prijatelje. Znači na Severnu Ameriku, na Evropu i na ostatke Britanskog carstva, Australiju i tako dalje. U tom kontekstu meni se čini da svojom glupošću i svojom činjenicom da mu taj buli pristup prolazi, Trump mnogo više i mnogo bolje pomaže raspadanje ovog sistema nego što sam ja mogao se nadam uopšte. Tako da... Dosta se ne slažemo u toj proceni. To bi bio tektonski poremećaj da se stvari odvijaju na taj način koji opisuješ, samo što ja ne vidim da se odvijaju na taj način. Ono što prvo, da pričali smo i prošli put, znači USAID nije ugašen. USAID je integrisan u State Department. Kako se ne bi ponovila situacija iz prvog Trumpovog mandata, a to je da instrumenti američke meke moći po svetu govore protiv svog predsjednika i protiv njegove politike. Znači, ceo sistem liberalnih NGO-ova, medija koje podržava USAID i ostalo, je za sve vreme Trumpovog mandata vodio anti-Trump politiku. I sad Marco Rubio kaže to više neće da se događa. Mi vas integrišemo u naš sistem i sad ima da pričate našu priču, a ne vašu priču koja je u našoj zemlji opoziciona. Ali čekaj, nema, i to je u principu... A ukinuto je finansiranje svim USAID-ovima okolo, to nije... Ne, ukinuto je finansiranje... Mislim da instrument će samo da zameni svoje saradnike i da zameni svoje partnere. Tog špijuna u Belorusiji... Ali to je već po sebi ogroman posao. Tog špijuna... To je promeniti ogroman posao. Ako mogu samo... Jeste, ali nije toliki efekat koji možda na prvi pogled izgleda da će da bude. Jer tog špijuna u Belorusiji njemu nikad neće dati socijalni program. To se nikad neće desiti. Znači, desit će se... To se upravo sad desilo. Desit će se ovom... To se sad desilo zato što su se ljudi javljali, to je ceo skandal je sad oko toga što su svi zaposleni bez diskriminacije od toga gde se nalazi, da li su ovde ili ovde, svi su dobili tu poruku. To je en general pristup, biznismenski pristup. Samo, ako mogu završiti misao samo, nisam čuo za tu situaciju, ne znam ko je taj čovek, ne znam šta znači špijun i sve ostalo, znači sad tu ima dosta detalja koje bi trebalo da znamo, ali šta mislim da se generalno događa? Šta je ovaj korak? Ovaj korak je samo prepakivanje instrumenta meke moći na neki drugi način. Cilj USAID-a, misija USAID-a je da se američki i američkom prijateljski evroatlantski kapital u zemljama trećeg sveta, zemljama periferije i poluperiferije osjeća kao kod svoje kuće ili bolje nego kod svoje kuće. To je njihova misija, to je njihova primarna misija. Na kojim narativom meke moći, kojim sistemom oni do toga dolaze? Da li tako što podržavaju liberalne woke NGO-ove ili kao svog saveznika u smislu mi smo na istoj strani vladajuće ideologije ratne mašinerije. Jer u ovih 16 godina obamizma, makar u spoljnoj politici, sa ovih 4 godine pauze koja nije bila pauza, ratovi su vođeni da bi se ostvarili ciljevi Rainbow koalicije. I to je, ideologija u tom smislu vrlo materijalna za svaki režim, zato što mu obezbeđuje javnu podršku, obezbeđuje mu političku većinu da izglasa ratni budžet. Znači, ideologija bukvalno puni gorivom tenkove i avione i snabdeva ih municijom i deli konzerve vojnicima na frontu. Znači, i sad dolazi do smene te ideologije. Sad ćemo vidjeti neki drugi narativ i vidjet ćemo definitivno restrukturiran instrument zbog lekcije koje su naučili u prvom Trumpovom mandatu, da taj instrument može da ti se otme iz ruku. Ja mislim da prisustujemo samo tome, ne nekom velikom smaku tih instrumenta, ne njihovom nestanku, nego jednom prepakivanju, na to pre svega mislim kad kažem da je Trump došao i da trumpizam i maga dolazi da konsoliduje imperiju, da je nekako dovede u red, da može da bude funkcionalnija i efikasnija
u ostvarivanju interesa evroatlantskog kapitala. A ne da će doći do tog nekog zaista strukturnog poremećaja da će to što smo do sad zvali instrument meke moći, da će na neki način da nestane kao faktor koji vrši onu svoju primarnu funkciju. Znači, da ne gubimo to iz vida. Naravno, sam si rekao, lepo je gledati liberale kako se gicaju i prisustvovati ovoj nekom velikom poremećaju u tome ko je američki prijatelj, ko je američki neprijatelj, kako će da se menjaju pozicije, kako će da se menjaju strane. To je sve naravno jako uzbudljivo. Ja ne verujem da dolazi do bilo kakvog poremećaja u onome da će ti instrumenti nastaviti da budu instrumenti onoga što im je primarni cilj. A to je da se evroatlantski kapital u mojoj zemlji osjeća kao kod svoje kuće. I to će samo biti na neki drugi način. Verovatno sa većim partnerstvom sa, na primjer, malo pomenutom Srpskom pravoslavnom crkvom, koja je naravno uvek dobar zbog svog pukog antikomunizma, uvek dobar partner. Ja mislim da suviše... A možda i ne, možda pretpostavljamo. Samo mislim da nije promena baš... Mislim da suviše olako... Pogotovo mi to čudo kao čoveka koji se zalaže za državne politike. A suviše olako pristupaš ideji otpuštanja 100.000 ljudi. I tvrdnje da će sistem da funkcioniše isto kada ima 100.000 otpuštenih ljudi. To je nemoguće, to je besmisleno. To je poremećaj neverovatnih razmera. 100.000 otpuštenih ljudi iz državne uprave. To je neverovatno, to je, kako bih rekao, organizovanje sad čitavog sistema sa 100.000 ljudi manje. To je već po sebi neverovatan poremećaj. Ta ideja da ti sada, znači, ti ne možeš za kratak rok da napraviš špijuna koji će biti negde imbedovan. Ti ne možeš da napraviš za kratak rok medije koji će raditi posao. Pa pogledaj kako izgledaju mediji koje prave Vučić. 15 godina pravi svoje lažne NGO-ove i lažne medije, izgleda kao govno, ne može ništa. Znači, Informer mu je najbolji, dakle, ne može ni da prismrdi liberalima. Znači, njegovi šta su ono bili Centar za stabilnost društva ili društvenu stabilnost i tako neke izmišljene organizacije koje su hvatale Đilasa sa 600 miliona na Mauricijusu i te gluposti. Dakle, on 15 godina ih pravi po Orbanovom modelu, pa ne može da ih napravi da liče na bilo šta. Izgledaju kao neke dnevno-političke lutke koji malo se pojave na Informer televiziji i nestanu jer nisu relevantni. Ovi kada naprave nešto, naprave Krik, Birn, ovu ekipu, ta ekipa je ovde, ostaje, to je ozbiljan posao uraditi. Ozbiljan posao je napraviti 1000 Krikova širom sveta. Ako ti u jednom trenutku kažeš, sad gasi vam pare svima, ideja da ćeš ti moći na njih da računaš, prvo za svoju politiku nećeš, zato što Trump glumata tu neku različitu politiku. Zastaje sa parama svima dok se ne... To što si rekao, zanimljiva je bila ta primjedba otpuštanje 100.000 ljudi iz državne uprave. Upravo se o tome radi. Problem koji sad Rubio, Vance i Trump pokušavaju da reše, je upravo problem da USAID nije bio u sistemu državne uprave. Da je to bila nekakva otuđena agencija koju oni sada pokušavaju da vrate u sistem državne uprave i da bude pod njihovom kontrolom. Ali oni to radi sad sa svim sistemima, oni izbacuju demokrata iz svih sistema. Sad to rade sa Ministarstvom obrazovanja. Znači, oni to rade sada jedno po drugu agenciju. Oni smatraju da sve agencije gde ne dominiraju trampijanci nisu u sistemu. Dakle, kako bih rekao, to je element motiva zašto oni to rade. Ali su glupi dovoljno da to rade. Jer neće moći. Pričali smo o RT-u koji je kada je u trenutku kada je krenula rat u Ukrajini otpustio svojih 300 ljudi u Americi. Ti jedva sakupiš 300 ljudi i onih otpustiš umjesto da im daješ plata. Pričali smo o tome kako Rusi ne razumeju meku moć. Zamisli sad sa svim ovim ljudima, ja znam, kako bih rekao, znam gomile liberala. Svi su dobili mail od USAID-a, nema više para od sledećeg kvarta, od sada, od sledeće nedelje. Znači, to su hiljade i desetine hiljada Krikova širom sveta koji su dobili taj mail. To meni ne deluje kao nešto što kao lako, uopšte nije lako, zato što ti sad moraš čitav novi sistem da napraviš. Ti treba napraviš desetine hiljada svojih Krikova na tvojoj nekoj debilnoj trampijanskoj liniji i tako dalje. To nije mali posao, to je ozbiljan posao da se uradi i mislim da je sistem onda, naravno da je njemu cilj sve vreme isključivo interes kapitala, širenje kapitala, oplođavanje kapitala širom sveta, ali ja mislim da su ovi dovoljno interpelirani u svoju debilnu ideologiju izolacionizma, da oni misle da će oni to moći da postignu time što će da,
udere carine, pa će onda da naprave neki malo bolji dilj oko carina, ovde će da na NATO-u i na tim međunarodnim stvarima da uštede pare i onda će na kraju imati neki gross plus na kraju, ali ja ne mislim da je to moguće, zato što je njihova vlast, i tu smo se mi i složili ranije, vlast i moć Amerike dolazi od kontrole sveta. I ti ako ne kontrolišeš svet, više nisi taj, kako bih rekao, dominantni igrač, šta god da radiš. Vidjet ćemo kako će biti poremeći. Pazi, znači recimo ono što je meni jako zabavno i mislim da je, podsjeća me na raspad Jugoslavije, odnosno na period privatizacije koju sledio nakon toga. Gledam nekog grozog liberala, MSNBC, CNN, nešto tog tipa, koji kuka i govori istinu za njihov interes, ali ga nema kome priča CNN-u i malom broju ljudi koji radi u CNN-u. Znači, Trump je napravio pa onda dao pod kontrolu Elonu Musku, Doge, svoju agenciju koja služi upravo za to, za sečenje svih tih institucija. I onda gledam tipa i tačno vidim da je to model koji postoji ovde, ali na jedan drugačiji način. Pojavlja se tip i kaže, jel vi razumete, Trump, glupi Musk je angažovao 50 klinaca koji imaju između 19 i 24 godine, koji idu u sve državne agencije, hvataju sve ljudi i ovi moraju 5 minuta da im objasne zašto su oni korisni firmi. I onda ovi procene, znači te klinci koji su sve neki internet trolovi, nacisti, neka ekipa koje je Musk pokupio, oni procene da li si relevantan ili nisi i onda oni odluče da nešto ugase. I ti znači imaš takav raspad sistema da ti dolaze neki klinci degenerici koji su znači spletom okolnosti se našli u poziciji da nešto što si ti radio kao cijaš 70 godina, 100 godina radeći na svojoj mekoj moći, ti se razmontira u 2 dana. Da ti dođe klinac od 22 godine i kaže, ovo više ništa ne znači. Ja ne mislim da je to tako lako vratiti. Zvuči super, ali ajde da prođe malo vreme da vidimo šta se zaista događa. Ja mislim da će ići u pravcu toga da će Amerika da radi na principu čistog siledžijstva. Zato što misle da su dovoljno jaki da mogu da rade na principu čistog siledžijstva, a ne shvataju da će to otvoriti vrata pakla, jer će svi oni nesrećnici liberali koje su oni uspeli da kupe svojom mekom moći, da sad popizde. Jedan deo od njih će naravno da odu u fašizam, što ne čudi za liberale, ali jedan deo liberala i poštenih liberala će se radikalizuje. Reći će, pa čekajte, ne možemo, mislim nešto slično ovom protestu studentskom, ne može se u ovom sistemu ostvariti ono što su neke vrednosti o kojima mi govorimo, ljudska prava, ženska prava, radnička prava pre svega i tako dalje. Znači, mislim da će to biti dobro za nas i mislim da sistem u tom smislu time što se opredelio za grubu igru zapravo pokazuje da je krenuo da se rasformira. Jer dok je mogo mirno da kontroliše, to je zapravo mu radilo posao. Ja samo, moguće, ja naravno ne znam, ali moguće je da su Trump i Musk iz svog ugla gledano u pravu. Ako su došli i rekli da taj sistem meke moći ostvarivan preko woke ideologije i njenih prijateljskih organizacija i preko širenja liberalizma širom sveta, da je postao veća šteta nego korist, da nije cost effective i da ne vredi imperiji toliko za to ostvarivanje, da prosto više košta nego što je donosi neki koristi i da ga zbog toga verovatno gase sa, kažem, iz njihovog ugla gledano, iz potpuno tačne računice da prelazak na drugi sistem, sistem siledžijstva, sistem dogovaranja, sistem neke promene i savezništava i načina na koji se ostvaruju savezništva, da treba da ih dovede do nekog efikasnijeg sistema za sam američki imperializam. Znači da prosto bude nešto što će manje da ih košta, a više će da im donosi. Moguće je da su u pravu u tome što kažu. Oni moguće da su u pravu, ali to govori o prirodi sistema u ovom trenutku. Znači on više nije u stanju da na miran način sebe reprodukuje. Ili nikad on nije ni mogao sebe zaista mirno, uvek su trajali ratovi i tako dalje. Ali barem ta gluma mirnog rešavanja, barem u tim regionima koji su se smatrali bastionima slobode, demokratije i tako dalje,
To više ne može. Dakle, Trump sad organizuje svoje TZV suvereniste po Evropi, tako da jedva čekam da vidim kako će taj ceo projekat da izgleda. Mislim, to je radio svojevremeno Bannon, imao je onaj svoj pokret. Jeste, tako. Kako se zvao, može se zvao tako Movement ili tako nešto. Dakle, baš se tako nešto izvao. Meni je uvek ostalo u pamćenju jako bitna stvar da je Medojević iz Crne Gore deo tog pokreta bio. Jebeni Medojević se učlanio kod Bannona. Kakav freak show. Dakle, neverovatno. Ali to grubijanstvo ne može dugo da traje. I to nam je pokazao, to su nam pokazali situacije iz Drugog svjetskog rata. Znači, kako bih rekao, to grubijanstvo ima nivo pritiska na Panamski kanal, ovde, onde, ali Trump je napravio deal s onim psihopatom iz El Salvadora, koji tamo ima zatvore za, 200.000 ljudi, neka boleština, libertarijanac, freak, dakle, koji drži te zatvore i dogovorio sa njima izvoz najopasnijih zatvorenika i tako dalje, da budu u El Salvadoru iz Amerike. To je taj to pričali smo u jednoj od prethodnih epizoda o ovoj fašistkinji, odnosno kriptofašistkinji Meloni iz Italije, koja je tela to isto da radi sa Albanijom, da prenese zatvorenike tamo. Kako bih rekao, idemo u pravcu otvorenog grobovlasništva, takvi sistemi, takve stvari, ja mislim da ne mogu više da prođu. Ovo nije 19. vek, ovo nije 18. vek i takvi pokušaj će samo dovesti do kontrareakcije koje mislim da će biti još jače i još bolje. Tako da, kako bih rekao, meni je drago da pratimo ovo što se dešava. Prosto mi ne izgleda mi da postaje sistem grubijanski nego što je bio. Ništa nije bilo negrubijansko u ovih proteklih 16 godina kad su se ratovi vodili pod Rainbow zastavom, nisu zbog toga bili ništa blaži i to što je, bačena najveća konvencionalna bomba u istoriji poznata pod imenom Mother of all Bombs na žene u Kandaharu istovremeno dok se ratovi vode zato što talibani ne daju ženama da idu u školu. To, mislim, nije ništa manje grubijanski od ovoga što Trump sada pokušava i što će verovatno da radi. On ima taj privid, odnosno dosadašnji narativ, dosadašnja teologija je imala taj neki privid pristojnosti na koje prosto nikad nije trebalo pristati, da zato što nešto za sebe kaže je manje krvav i manje grubijanski, uključujući i povratak robovlasništva u Afriku, odnosno u Libiji, povratak trgovine robljem na pijacama usred bela dana, koji se desio pod okriljem borbe za ženska prava, odnosno koji se desio tako što je Obamina ministarka u Ujedinjenim nacijama Susan Rice izašla za govornicu i rekla da ima i lagala da ima podatke o tome da Gaddafi deli svojim vojnicima Viagru da bi silovali žene i da zbog toga treba Libija da se sravni sa zemljom i sravnjena je sa zemljom i na toj doktrini se u Libiju vratilo robovlasništvo. Tako da, kako ti kažem, ne... Ali to su potpuno različiti nivoji. Ti sad pričaš o nečemu što je naravno potpuno jasno da imperializam je uvek brutalan. Ja govorim o odnosu prema tamo gde su vladali nekom moći. Znači, ja ne govorim o tome gde je potrebno doći pa fizički pobiti ljude da bi preuzeo vlast. Naravno da će oni to uvek raditi tako, ali stvari u tome što su u drugim zemljama, pogotovo u njihovim poluperifernim stvarima koji su im prilepljene, u njem slučaju i Srbiji radili na mekan način. Jer si imao i SPC koji prima pare i KRIK i državu koja prima pare. I onda oni svi zajedno su pacifikovani time što dobijaju pare i kontrolu i naravno postoji batina iza svega toga. Ali sada ima samo batina iza svega toga. A to onda mnogo otežava međusobne dilove, mnogo otežava njihove međusobne, odnosno ako ne otežava zato što će morati da se promeni čitav karakter sistema da budu samo grubijani. Da budu samo kriptofašisti i tako dalje kao lideri, što opet dovodi sa sobom reakciju, kao što je dovela i u Drugom svjetskom ratu i tako dalje. Ali dobro, vidjet ćemo, znači naravno, tu možda završimo sa onom čestitkom Vučiću, od pre neki dan Trumpovom, gde mu je Trump čestitao na tome kako uspešno vodi državu u evroatlantske integracije. Atlantske, mislim da naglasimo, da ne bi bilo... Ključna reč atlantske, da. Ključna reč atlantske, dakle, Vučić je prepoznat i od ovog tipa, kome je naravno u interesu, to smo već rekli, dakle, kome je interes američkog kapitala broj 1, dakle, on vidi Vučića kao nekoga ko radi taj posao sasvim dobro, tako da to je jako bitna stvar za sve one koji u Vučiću vide nekog borca protiv, ne znam,
globalizma, imperializma i tako dalje, valjda Trump i Biden najbolje znaju šta radi taj čovjek. Ok, to je, ajde, da kažemo, blok Amerike, da smo... Pa, eventualno Palestinu, da nismo... Bože, da, to sam zaboravio, jako bitna stvar, ova bolesna ideja o etičkom čišćenju u Palestini. Mi, nažalost, imamo ranije, on je njima dao rok do subote, ja mislim da je subota baš dan kada mi emitujemo emisiju. Da vrate sve taoce nazad i tako dalje. Nisam ispratio kakav je bio rezultat razgovora sa ovim kraljem Jordana, da li je kralj Jordana odlučio da podrži tu ideju ili ne podrži. Meni se to čini kao nešto što je onako jedna u nizu Trumpovih zastrašivanja da bi se nešto drugo dobilo, jer čini mi se da on ima sa Saudicima vrlo dobre odnose i potrebni su mu Saudici zbog novca. I onda sad ne bih ja stavljao sudbinu nesrećih Palestinaca na tas kojim odlučuju Saudici, znamo kakvi su to mračnjaci. I britanski kralj Jordana. I britanski kralj Jordana i tako dalje, dakle, ali mislim da tu postoji pritisak odozdo, stanovništva koje ne želi da vidi nešto tako da se desi Palestincima i da onda ovi koji su na vlasti ipak moraju sa tim da nekako barataju, da kažu ok, ajde da vidimo da li mi možemo sad to da izdržimo, da li bi kralj Jordana izdržao činjenicu da mu dovuku sad tu 1 milion Palestinaca, na šta bi to ličilo, dakle sa Jordanom i tako dalje, tako dalje. Vidjet ćemo, nadamo se da neće ići tako daleko, ali od bolesnika kakve imamo ništa nas ne bi čudilo. Jel? Kao i Egipat, u ostalom, to je, zvuči prilično neverovatno da će oni to da prihvate. Priča se i po nekim javnim reakcijama su mogli da vidimo da Trump taj svoj predlog koji je objavio onako stojeći pored Netanjahua, tu svoju fantastičnu ideju o preuzimanju i raseljavanju Gaze kao jedne velike nepokretnosti i pretvaranju u Rivijeru, da o tome prethodno nije razgovarao ni sa Jordanom ni sa Egiptom. To, mislim da... Saznali su iz medija, što se kaže. Da su bukvalno čuli na konferenciji za štampu da Trump planira da raseli Palestince kod njih. To prosto, kažem, ne vidjet ćemo kakve su reakcije, ali nešto što i teško izgleda da može da se desi. Egipat je samo nestabilniji danas nego što je bio u vreme kada 70. godina kad su Sadat i kad je zaključio sporazum sa Izraelom i sa Amerikancima u Camp Davidu, kada bukvalno nije hteo Gazu na svojoj teritoriji, znači stali su na Sinajskom poluostrvu, nisu hteli Gazu zato što to nije njihovo stanovništvo, zato što to nisu njihovi Arapi, to bi im bio neki opozicioni element, militantni element koji bi im destabilizovao zemlju. To mnogo stabilniji Egipat u to vreme nego ovaj koji je vojna diktatura i nema nikakav privid demokratije. Tako da, stvarno mi je teško da zamislim da ovaj sadašnji vojni režim u Egiptu pristane na takvu neku stravičnu destabilizaciju koju bi im to donelo, ali ajde vidjet ćemo, ali ovo jeste to neko ogoljavanje, znači Trump kaže šta imperija misli za razliku od ovih njegovih prethodnika, to jeste ta velika promena. Sad, definitivno, znači apsolutno se slažemo da do te promene svakako dolazi, ali ajde prosto pustimo malo da se izvrti, da vidimo kako ta promena u narativu, promena u PR-u, kako ona koji su stvarni efekti toga u događajima u svetu, da. Ok. Blok Amerike smo onda čini mi se ali tema koju sam hteo da pomenem je revolucija u AI-u kineska koja se dešava. Ja sam ne znam koliko ti uspevaš da pratiš jer nam se toliko stvari generalno dešava. Jako malo ili ni malo, da. Ajde ukratko. Donedavno se smatralo da je Amerika nesumnjivi vođa razvoja veštačke inteligencije.
sve one najpoznatije AI chatove o kojima se čuo, chat GPT, Grok, Elona Muska i ne znam ja šta, ima i Zuckerberg neku svoju, ali u svakom slučaju, znači u pitanju najpoznatije AI firme za koje si čuo, to su sve bile američke. Trump je odmah posle inauguracije održao preskonferenciju gde je najavio ogroman projekat razvoja AI-a, gde je uloženo 100 milijardi na početku i onda će vremenom biti uloženo sve zajedno 500 milijardi dolara, znači ogromni neki projekti. I onda ni 5 ni 6 pojavi se kineska firma, mislim, to je naravno kineska država koja je organizovala neku svoju firmu, koja se zove DeepSeek i koja predstavi model veštačke inteligencije koji je u najmanju ruku bar sa svim ovima, verovatno i bolji, ali u najmanju ruku bar, ali ono što je razlika je da je potrošeno za njegov razvoj, za razliku od ovih ostalih gde je za trening potrebno oko recimo $100 miliona da bi ti samo trenirao nešto sa plus celim backgroundom finansijskim, ovi su ceo svoj projekat uradili za $5,6 miliona. I to je dovelo do raspada, znači $600 milijardi je obrisano sa američke berze. Jer u čemu je stvar? Ti si imao velike korporacije koje su proizvodile pre svega grafičke čipove, Nvidia, na primjer, je jedna od njih, koji su, pošto je IT generalno sad gotovo trećina američkog budžeta i trećina njihove ekonomije je vezana za IT. Najveće kompanije su IT i kako one vuku, tako se vuče i ostatak njihove ekonomije, a sad unutar IT-a polje AI-a je posebno zahtevalo jake grafičke čipove koji mogu da obrađuju velike količine podataka i time omogućavaju treniranje i rad veštačkih inteligencija poput ChatGPT-a i ostalih. Kinezima su Amerikanci uveli sankcije, baš na te najjače čipove, pre određenog vremena, da bi otežali njihov razvoj veštačke inteligencije. Kinezi su se onda prilagodili i celokupnu svoj rad usmerili na rad na čipovima koji su slabiji, na kojima nisu postojale sankcije. I pošto su ti čipovi slabiji, manja količina, stvar mora bude efikasnija da bi radila na tome i oni su nalazili sve rupe, probleme, skraćivali i na kraju napravili veštačku inteligenciju koja radi iste stvari, a 100 puta je jeftinija nego ono što je projekat bio do sada. E sad, to je tektonski poremećaj, tih 600 milijardi je samo početak. To što je obrisano sa toga. Nvidia je pala, svi su, znači, ogrom, samo je bio onaj Dow Jones, je bio sav crven, sve su firme te padale. Ali zašto su one padale? Zato što je ceo koncept veštačke inteligencije dosadašnji doveden u pitanje. Čitav koncept do sada je bio da će ti trebati sve jači i jači računari. Znači, u Americi u Teksasu se prave ogromni centri računarski koji su trebali da održavaju te veštačke inteligencije. I smatralo se, to je bila perspektiva, da samo najbogatiji države, Bezosi i ostali mogu da imaju veštačke inteligencije. Jer tebi trebaju milijarde da bi ti to napravio. Sada su Kinezi napravili veštačku inteligenciju koju možeš da treniraš za 5,6 miliona, koja je open source. Znači, svako može kod sebe da uzme i da napravi i da isključi sa interneta. Znači, bez kontrole kineske države i tako dalje. To znači da svaka država na svetu sad može napraviti veštačku inteligenciju. Za razliku od nuklearne bombe, koju je, i dalje postoji monopol ko može da ih pravi. Veštačku inteligenciju je isti takav monopol postojao. Da će možeš da budeš Bezos, Musk, predsjednik Amerike, Kine, Francuske i još par zemalja i onda možeš da imaš veštačku inteligenciju. Sada je stvar promenjena. Sada svako 5,6 miliona, ovako kad mi pričamo kao obični ljudi, to je kao neka ogromna para, ali to nije nikakva para. Za državu je 5,6 miliona dolara nikakva para. I svaka država, znači siromašnija država na svetu može sada da napravi veštačku inteligenciju i da je trenira. To potpuno menja horizont veštačkih inteligencija. To potpuno menja perspektivu onoga što će se dalje dešavati za veštačke inteligencije. Naravno, prvo su ovi svi bili šokirani, onda su počeli malo da hvale i onda posle par dana su krenuli da tvrde kao OpenAI se žali što je korišćen, što je DeepSeek koristio OpenAI chat da bi sebe unapređivao. Govorimo o OpenAI firmi koja je skinula sa interneta sve stvari besplatno
i koristili za obuku sebe, skinula sa Libgena i Sci-Huba, ovih sajtova gde možeš da skineš knjige i nauče tekstove besplatno, skinula sve, koristila za obučavanje sebe, se žali da su nju neko koristio za svoju obuku. A da ne govorimo, da ne pominjemo sada Arona Švarca, onoga koji je otvorio deo tih knjiga javno i koji se ubio na kraju posle pritiska policije pre 12-13 godina, ima malo više 15 godina, a OpenAI je to isto radio i niko ih ništa ne pita. Elem, da se vratim na ovu priču. Krenuli su da kritikuju Kineze, kažu, evo, ovi su izgleda koristili neke naše za obuku, a pošto ovo sve organizuje kineska država, ne postoje neke nezavisne firme zaista u Kini, dakle, nakon prvog komentara da su ovi možda nešto ukrali, pojavljuje se Alibaba i kaže, a mi smo napravili isto veštačku inteligenciju, još brže od ovoga i još jeftiniju od ovoga što je napravio DeepSeek. I onda već kreće tišina, onda se javlja treća kineska firma koja je napravila svoju i dakle vidimo potpuni poraz Amerike što se tiče veštačke inteligencije, potpunu dominaciju Kine i činjenicu da je Kina se odlučila za to da napravi open source stvar, tako da ljudi širom sveta mogu da uzmu to i da koriste za razvijanje svojih modela. Naravno, oni računaju na to da zato što ćeš koristiti njihov model na neki način ćeš biti modularan sa njima, svakako, ali dakle to je nešto što je tektonska promena na AI sceni. Tako da mislim da to... Daleko sam od većine, mislim u nekim delovima razumem svaku treću reč od onoga što kažeš, stvarno sam daleko od detalja, ali po reakcijama je bilo dosta očigledno. Ne znam da li si video, Jon Stewart je imao komentar. Nisam, ne. To, kataklizme na berzi američkih, akcija američkih kompanija koje basnoslovno skupo proizvode taj proizvod u poređenju sa Kinezima i njegov komentar je otprilike bio Kinezi su proizveli nešto jeftinije od nas, pa kao šta je u tome čudno? Da, zato što Kinez ne plaća svog radnika, zato što ne poštuje svog stručnjaka, zato što, uvek to, kao taj mit kako Kina nešto proizvodi jeftino zbog robovske radne snage i zato što nema naša radnička prava. Nije pominjao krađe ideja, to je zanimljivo. Koncentrisao se na ovo, da oni na izrabljivanju svog stanovništva, to je neki prastari mit o Kini u koji više ne veruje i to je negde, mislim, dosta važno i za ono razliku o kojem smo malo pregovorili. To je čovek koji živi potpuno u iluzijama iz onog posthladno-ratovskog vremena kad su Amerikanci nekih 10-15 godina sebi mogli da dozvole tu fantaziju kako su izuzetni i kako je to jedan super sistem koji uvek dobija zahvaljujući svojoj vitalnosti i svoje superiornosti i ne znam šta. On još uvek živi u tom vremenu i USAID je relikt tog vremena. On je bukvalno USAID, to što on govori. Ovo neko, mislim da je negde važno da konstatujemo tu promenu, da sada sa ovim američkim nacionalistima dolazi neko suočavanje sa činjenicom da to nije tako i da onda moraju da se menjaju neke paracije, mora se menja način rada, tako da ajde kao vidjet ćemo, ali to stvarno nek pogledaju ljudi, ne traje dugo taj Jon Stewart prilog u tome, to kakva je reakcija liberalne klase u Americi na to što se događa, vrlo rečita, da. Sad, neke druge stvari koje nisu više u Americi, nego su čak i kod nas, a koje su se desili, koje mislim da su zanimljive za prodiskutovati. Prvo, moramo da konstatujemo da je bojkot trgovinskih lanaca o kojim smo pričali u jednoj od naših predlogih emisija veoma uspeo. Svaka čast o efektivi, naravno, kao lideru u tome i svima koji su se priključili, podržali. Znači, po rezultatima, odnosno po podacima, promet je smanjen za 1/3 tokom nedelju dana bojkota. To uopšte nije mala stvar, trećina je ogroman gubitak i to pokazuje da je bojkot i dalje veoma jako oružje. I treba na njega se oslanjati. Ljudi jako često misle da to možda nije primarna stvar, da možda ne može da ima neki efekat. Pogledaj ovo je ovaj bojkot, poziv na taj bojkot nije imao nikakvu veliku medijsku prisutnost. On je negde objavljivan, ali to nije bilo nešto što čime ti non stop ispiraju uši. Od toga da imaš 1/3 smanjenu promet, pa to je fenomenalno. Svaka čast svima. Svaka čast, fantastičan instrument da
ljudi mogu da udare ljudi mogu da udare kapitalizam po džepu, tamo gde je najvažnije, a da ne moraju toliko da rizikuju kao što je rizik ulazak u štrajk. Kao bukvalno ne stavljaš glavu na panj, kao što stavljaš kad organizuješ štrajk i ulaziš u neku konfrontaciju koja može po tebe dosta loše da se završi, to znamo i vidjeli smo i kao i negde i zdravorazumska pretpostavka, čak i ko nije nikad imao to iskustvo. Ovo manje traži od ljudi, znači, traži neki vid organizovanosti. Da organizuješ se samo. Ali ne tu neku konfrontaciju koja može loše da se završi po tebe. I mislim da je isto važno da naglasimo da... Ovo je moje mišljenje, možda mislim, vrlo je moguće, ja nisam upravo, prosto neki gut feeling je da uspeh bojkota ima mnogo veze sa time što se događa u vreme studentskih plenuma, u vreme studentskih blokada i u toj društvenoj klimi. Mislim da je to dosta podiglo neki borbeni moral. Ljudi su mnogo angažovani da učestvuju u bilo čemu. Apsolutno tačno. Sad, više puta smo u našim emisijama pričali o medijima kod nas, to nam je bila česta tema. Evo, pre neki dan je bukvalno SBB prodat Telekomu. I mislim da je to jako zanimljivo. Naravno, N1 i Nova navodno nisu predate, odnosno ne navodno, već one nisu prodate je samo SBB. Ali hoću reći da je jako zanimljivo zapravo vidjeti kako to sve funkcioniše i kako oni nesrećnici koje sam gledao po društvenim mrežama koji su se kleli u SBB, koji su bili u fazonu ja ću da bijem ovde ako mi ne provuku kablove SBB nego Telekom i tako dalje. Ti nesrećnici su svi bili samo pioni u igri krupnih kapitalista koji kada nađu svoj finansijski interes, apsolutno nikakav problem neće imati da međusobno prave dilove i to je neka velika cifra, tipa milijardu i nešto. Da zastanemo malo na toj cifri samo, zato što mi smo, mislim kad kažem, mogu da kažem mi, Telekom je državno preduzeće, mi smo sada SBB-u otkupili ono što smo mu poklonili pre 20 godina. Mislim da je vrlo važno da na to podsjetimo. Znači, još jednom pričali smo već u ovoj emisiji kad su nam bili više tema, ali da ponovimo. Dakle, njihov dominantan položaj na to obezbeđivanju interneta, znači dominantan položaj njihove internet mreže, je uspostavljen tako što je u takmičenju između njih i kablovskog operatera koji je bio u vlasništvu Pošte, država poštinoj firmi koja je radila taj isti posao bukvalno vezala ruke tako što je tadašnji Poštin PTT-ov kablovski operater morao da traži sve dozvole koje su bile neophodne i to su sve pravila koje SBB nije poštovao, niko ih nije kažnjavao. Mislim da je, odnosno skoro da sam siguran da je ministar za telekomunikacije u to vreme bio Boris Tadić, kome se pripisuje to puštanje SBB-a da ostvari dominantan položaj tako što se njegovom glavnom konkurentu, koji je državna kuća, vezuje ruke da ne može da se takmiči sa SBB-om. Znači, mi smo njima taj položaj poklonili i sad smo im platili za to što smo im dali na poklon pre 20 godina. Mislim da je važno da se primeti. Ovo oko toga šta će biti status nove N1, ja moram da budem iskren da ne razumem baš najbolje. Znači, šta je tu tačno, gde se, na koji način N1 i Nova su deo preduzeća čije su akcije sada prodate, odnosno prodate su Šolakove akcije United grupe. Ali ovi ostaju kao nezavisna tela vlasnici majke firme. Da, okej. I imaju obavezujući ugovor da ostaju na SBB-ovim kanalima. Samo nisam razumeo kako će tačno kako će tačno kontrola nad njihovim programom da nastavi da se ostvaruje. Mislim da isto ili da još malo čitanja ili da pustimo da se izvrte događaje da vidimo da li to ima nekih problema. Ja bih jako volio da vidimo Oliveru Zekić kao direktorku N1, na primjer, ili nešto tog tipa, dakle, to bi bilo sjajno, ili Đuku Bizona na Novoj, recimo nešto tog tipa, to bi sve bilo jako zabavno. Da, to one stvari što su malo pričali, one koje su super 3 dana da se malo... 3 dana i da se razumijemo, to bi bilo znači nešto ko B92, znaš, dakle, B92 ili Studio B, što je dat ovoj Vučićevićevoj ženi, ili tako da, dakle, to je što se toga tiče. Naša rubrika Čitulje je ovaj put ima
tu čast da se pozabavi čovekom koji je pisao verovatno najbolje stilski, najbolje tekstove u odbranu Miškovića u trenutku kada ga je Vučić onako lažno uhapsio. Umro je Teofil Pančić. Jedan težak govnar. Dakle, u tom smislu stvarno mi nije žao. Mene je posebno kod njega iritirao taj moment glumatanja nekog krležinog stila. On je kao neki krleža ispražnjen od ideološke suštine krležine. Jer krleža nije bio krleža zato što je koristio pojam poput troglodit da opiše nekoga, nego zato što je nastupao sa revolucionarne avangardne pozicije, pa je sve ovo ostalo bio deo njegove veličine. A ovaj Teofil Pančić je, znači, loše oponašajući krležu i slične autore, gurao najgluplje liberalne budalaštine i to je radio u kontinuitetu decenijama. Sad, zlonamerni ili dobronamerni, ako hoće da zezaju, će reći, ti si sad uhvatio njega zato što je on kroz svoje kolumne malo pa napadao radikalnu levicu. Jeste, i zato ga ne podnosim, zato što je imao vrlo često negativne reference na radikalnu levicu, ali politički mislim da je u tom njegovoj odbrani ovog Miškovića suština te linije. Mišković mi finansira list, ja ću da pišem o tome kako je neko ko je svima očigledno da je lopuža koja je pokrala ovo čitavo društvo. Tražit ću proces, mirno suđenje, da čovjek, svako je nevin dok se događa suprotno. Jeste da čovjek ima 2 milijarde, a svi ostali nemaju dinara, ali ko zna, možda je to uradio na neki vrlo pošten način. I tu je Teofil Pančić da nas upozori na to, da napadne ove grozne koje likuju i tako dalje. To je jedna gnjida od čoveka. U tom smislu mi je... I da je izabrao baš da je Mišković mera toga šta su građanska i ljudska prava i prava u postupku koje ljudi treba da imaju, da je to Mišković koji, kao što kažeš, ima apsolutno sve resurse da se u tom sistemu zaštiti, a da nikad nismo čuli trunku slične empatije prema ljudima koje policija pokupi sa ulice, strpa ih u pritvor zato što prodaju pinkle negde, ili beli ih rasteraju ili bilo šta im se, koji jesu zapravo mera toga šta su prava koje ljudi imaju u postupcima pred kaznenim sistemom. Da. On je ukrao od Woody Allenove knjige Nuspojave, tako je nazvao svoju kolumnu u Vremenu, i onda koji je onako baš jedan mračan list, onda je sve te pokušaje levičarskog nekog organizovanja prepoznavao kao nuspojave. I govorio o tome, to je vam je nuspojava demokratije, to treba tako da ostane, kao nek ide u Severnu Koreju. Bukvalno u jednoj od kolumni koje je pisao protiv mene lično, mi je rekao da treba da idemo u Severnu Koreju. Znači, što je stvarno jadno, znači, čekaj čovječe, ja sam anarhista, kakva sad Severna Koreja, jer si ono maloumni degenerik, koji svako ko je nešto za levo, on je za Kim Il-sung. Mislim, za njega je Kim Marks, da se mi razumemo, za Teofila Pančića je Kim i njegov režim Lenin i Ruska revolucija, uopšte sad ne govorimo o tome, ali čekaj čovječe, ko je to nivo, pijačni nivo, da ćeš ti da pokušaš da diskredituješ levicu sa Severnom Korejom. Pa evo, da završimo s tim pijačnim nivom, sa pijačnim nivom diskursa, nesrećno obučenim u krležijanski stil. Ja ću ga, mislim, pre svega pamtiti po jednoj izjavi koju to je izgovorio 2000. godina u sred onog deindustrializacije naše privrede i uništavanja društvene svojine i onoga što nam je ostalo od jugoslovenske industrije, koja je uništavan uglavnom tako što su se stravično kršila elementarna prava ljudi koji su bili najneposrednije izloženi, radnici i mali akcionari tih preduzeća. I u sred svega toga Teofil Pančić je jednom u nekom radio nastupu rekao da
koliko su Slovenci superiorniji narod od nas, njih ni samoupravljanje nije upropastilo. To je, istorijski trenutak u kome je izgovoreno, dok on to priča tamo negde u agenciji za privatizaciju, neki mali nacisti precrtavaju po 100 imena dnevno iz nekih socijalnih programa ili izbacujući ljude s posla. Reći tako nešto, to je onako posebno odvratno, ali kao, taj tupavi rasizam te izjave, znaš, kao u bilo kom kontekstu da je izgovoren, kao čoveče. Katastrofa. Da je to Dion. To je zapravo na nivou izjave ovih nekog od imbecila glumaca koji su rekli povodom ovih protesta, rekli su, ako smo pobedili komuniste, pobedit ćemo i ove. Znači, ne vredi da kad ti je reakcija, suština tvojih moždanih ćelija, najgluplji i najreakcionariji. To je kao, recimo, takvu izjavu da to je nešto kao Ratko Dmitrović. Znaš, imaš te ljude koji svaku stvar koju izgovore je maloumni kretenizam neki, dakle, i onda bi to tako zvuči. A kad smo kod pješčnog nivoa, onda nije umro još uvek, ali se raspao do kraja Čeda Jovanović. I čisto sam to teo da prokomentarišem. Ja znam da ti nisi čovjek koji sedi po internetu, društvenim mrežama, pa nisi uvek podložan uticaju viralnih klipova i tako dalje, ali dakle, Čeda Jovanović se potpuno raspao, počela je, znači prvo je, naravno, to što se on raspao ne znači da je outfit raspadnut, znači u vrlo fancy, u takozvanim ugicama, cipelama i ne znam nija odeći, mortus pijan, drogiran, raspao, stoji na pijaci, smara neke nesrećne prodavce i priča nešto polupive, znači na tom nivou, a onda posle sledeća scena na nekom drugom mestu sa polomljenom je rukom. I ima zavezano oko ruke, onako vezano maramom nekom i kaže, evo, polomili su mi ruku. Znači, čovjek se raspao do kraja. E sad, zašto ovo sam htio da pomenem? Zato što sam vidio da ljudi ne mogu da izađu sa tim na kraj. Jer neki ljudi pišu da im je žao Čede, a gomila ljudi naravno kaže, čekaj bre, to je čovjek koji je uništio nas ekonomski isporučivo naše građane u druge države na suđenja, bla. Znači, sve te stvari koje potpuno stoje za Čedu Jovanovića. I onda ja sam htio da iskoristim činjenicu da imamo emisiju, da malo dosolim na tu temu i da kažem ljudima, slušajte ljudi, skroz je okej da vam sa humanističke strane bude žao Čede Jovanovića. Jer kad čovjek vidi nekog drugog ljudsko biće, kako se raspada i tako dalje, to jeste potrebno i ne treba da vam bude sad neprijatno što vam je to loše, niti da vam bude neprijatno što vam je žao Čede Jovanovića. Ali sa druge strane, to njega kao političku figuru ne iskupljuje. I dakle, i jedno i drugo može paralelno da ide. Dakle, možemo Čedu da mrzimo i da mislimo da je odvratan i da ga treba streljati zbog toga što je radio politički i što i dalje radi. On vjerojatno ima neke dilove sa Vučenja, ko zna šta. Dakle, a sa druge strane može da nam bude žao kao ličnosti, kao iz humanističke perspektive, jer u čemu je stvar? Za razliku od Čede Antića koji je autistični psihopata, dakle, ovaj se raspao jer traje studentski protest. I on ne može, on je izašao iz nekih kola, on ne sme da podrže studente zbog Vučića, jer on radi za njega. Ali onda, dakle, mu se dešava pred njim ogromni studentski protesti, još neki maloumnici su nosili transparent Beograd je svet i tako dalje. Znači, sve te stvari koje njega diraju, ja sam njega vidio neki snimak, prolazi kolona, oni u kolima, izađe iz kola i onda aplaudira sa toj koloni, ali on ne može javno sad izađi da kaže ja podržavam, jer će ga Vučić ko zna za kakve stvari uhapsiti i tako dalje, tako da je meni zaista, eto, iz komunističkih razloga mogu da razumem zašto ljudima žao njega da ga gledaju tako raspalog, ali to ne isključuje ovu drugu stvar. Apsolutno, da. Sad, pre nego što pređemo na našu rubriku 5 minuta klasne mržnje, jedna još vest koja je stvarno katastrofa i mi ovdje u našoj emisiji smo godinama se bavili temom koja nam se nekako vraća kao bumerang. Edževit Piroglu, kurski revolucionar, dakle čovek koji je u Srbiji proveo 3 godine u zatvorima, 2 puta štrajkovao glađu preko 100 dana, bio na samrti, bio na ivici toga da bude isporučen u Tursku i tako dalje. Otišao odavde, otišao u zapadnu Evropu na mir, je uhapšen ponovo. Turska je proširila
poternicu Interpolovu, odnosno dodala je materijale na Interpolovu poternicu. Ono što je jako bitna stvar da se zna je da je činjenica da je on kod nas oslobođen za neke od stvari jako bitna, ali oni imaju tu prostor da kažu, ok, pored svega toga, on je i to uradio. I on je uhapšen u Grčkoj. Čini se, u Grčkoj prvo postoji jaka kurdska zajednica. Organizacija iz koje Ecevit ima svoju centralu u Grčkoj. Aha. Tako da, mislim, kako bih rekao, kad nisu na Bliskom istoku od centrala, imaju svoju centralu u Grčkoj. Grčki predsjednik je nedavno pričao o tome, to je ono što smo propustili pričajući o Trumpu, kada je rekao povlačenje američkih vojnika iz Sirije i ostavljanje Kurda na milost i nemilost islamistima i Erdoganu. Dakle, grčki predsjednik je rekao da moramo da mislimo na Kurde, da treba da im se pomaže i tako dalje. Tako da ne postoji, čini se, neka velika opasnost da on bude isporučen Turskoj. Pogotovo to su Grci. Dakle, Grci neće isporučiti Turskoj nikoga, ali on je sada u zatvoru nesrećnik i sad to može da traje neko vreme. A misliš da je prosto tehnikalija, zato što je tehnikalija postupali po poternici? Tehnikalija, ali stvar je u tome što tehnikalija može da traje sada 2 godine. Da, naravno. A stvar je u tome što su, ja to sad moram da kažem, uslovi u grčkim zatvorima su gori nego u Srbiji. Grčki zatvori su pakao. Gori su nego u Srbiji, što je stvarno uspeh. Dakle, tako da u tom kontekstu mislim da će nesrećenom čovjeku biti grozno, jer će biti zatvoren, ali opet za druge strane on je podneo zahtev za azil i ono što je sada pitanje je da li će njemu dati odmah azil, da će to trajati i tako dalje. Pratit ćemo šta se dešava sa Ecevitom, nećemo ga napustiti i nadamo se da ćemo moći jednom da obavestimo o nekom konačnom rešenju za te njegove probleme. Ne bi sad počinjao, ali svakako kad se budemo sljedeći put updateovali oko ovoga, da možda posvetimo malo vremena tome da malo detaljnije objasnimo za one koji ne znaju šta je Interpol zapravo. Da je to jedan užasan zmijarnik koji uopšte nije neka međunarodna organizacija kao što je ljudi doživljavaju, to je jedna privatna u principu koalicija, manje više, tako da, mislim da bi i o tom mehanizmu trebalo razgovarati. Stan se pominje ta Interpolova poternica i postoji neka iluzija da je to neka legitimna međunarodna organizacija, to pa to uopšte nije, to čista mafija. Potpuno čista mafija, potpuno si u pravu. A možda za neku drugu priliku da, ili ako hoćeš da... Možda da iskoristimo, ja mislim da je jedan element bi tu, kako bih rekao, dva elementa bi tu iskoristio. Prvo bi dao jedan istorijski kontekst, a to je kako je nastao Interpol. Interpol je nastao nakon, u biblioteci Centra za libertijske studije se nalazi jedan od retkih primjeračaka knjige koje je štampana nakon skupa koji se desio u Rimu 1883. Možda 4. ili 7. Nemoj me držati sad za reč. U pitanju je bio međunarodni skup država za odbranu društva od anarhizma. To je bio skup na kome je učestvovala i Srbija, kraljevina, u to vreme. Jer šta se desilo? Do tada su kriminalci, ili ono što je država percipirala kao kriminalce, radili u okvirima jedne države. Da. Anarhisti su prvi kriminalci koji su počeli da rade transnacionalno, odnosno kretali su se okolo i sastanak taj, prvi, koji je naravno posle imao različite forme kako je došlo do ovoga dana što je Interpol, ali taj prvi sastanak je bio napravljen oko toga iz tog prvog skupa antianarhističkog, polako su vremenom organizovane druge konferencije, pa stvarana tela i na kraju formiran Interpol, koji je danas takav da je naš zajednički poznanik Andrij Hunko, poslanik Sare Wagenknecht, vrlo detaljno pričao, baš kad smo pričali oko Ecevita, kada je bila cela kampanja oko njega, pa smo doveli i Andreja ovde da priča, on je ukazivao na sledeću stvar. Mnogi ljudi pitaju kao, pa čekajte, on je 3 godine u zatvoru, zašto on nije, ako je nepravedno ga juri Turska, zašto nije skrinut sa Interpolove poternice? I onda nam je Hunko ukazao na sledeću stvar. Oni su Savjet u Evropi imali upravo tome posvećenu temu. Jer Interpol namenski ima jako mali broj ljudi i samo 2 sesije godišnje kada se ljudi stavljaju i skidaju sa toga. I ti treba da dođeš na red.
da se tvoj slučaj proceni. Ako si iz Turske, to znači da imaš hiljade i hiljade ljudi koji su optuženi za terorizam u Turskoj. I ti dok dođeš na red, jer ti imaš ograničeno, to su dva puta godišnje se dešava sesija od pola dana. Ti ne možeš da postigneš da skineš ljude. To je namešteno da ti moraš da ostaneš na toj godinama. Tako da, da, Interpol... Pritom ne postoji nikakav postupak kada, sad ja sam Srbija, na primer, kad ja izdam poternicu za nekim, ne postoji to, automatski postaje Interpolova poternica, ne postoji nikakva procedura u kojoj se sad nešto utvrđuje koliko je to legitimno ili nije. Ne. Možeš samo da reaguješ protiv toga i da to traje 1.000.000 godina kao što si upravo i da negde možda zaključimo sa podsjećanjem da je u jednom trenutku šef Interpola bio Reinhard Heydrich za vreme Drugog svjetskog rata. Heydrich kao ministar unutrašnjih poslova Trećeg rajha je po funkciji bio u isto vreme i šef tadašnjeg Interpola, te organizacije koja je, kažem, nije legitimna organizacija nalik Ujedinjenim nacijama, kao što čujem da ljudi uglavnom razmišljaju, to je jedno vrlo interesno povezana to, grupa različitih policajaca. Dakle, možemo da shvatimo zašto bi ih neko pustio. Pa zato što ti metodi kojima oni rade su zapravo najefikasniji policijski metodi, a ovo što si ti rekao je zapravo isto jako bitno, a to je da, znači, ti napišeš optužnicu, pošalješ i to postaje Interpolova optužnica. Edževit, kada je ovde bio suđen, ta optužnica je prevedena Google Translate-om. I pisano je, u optužnici Interpolovo je pisano da njega traži prekršajni sud iz Istanbula i da je kazna koja je predviđena za to $365.000 dana. To je pisalo, i to je Interpol pustio i čovjek je 3 godine bio u zatvoru sa takvim rečenicama. S takvom poternicom, sa takvom poternicom, dakle potpuni kretenizam. Tako da, no dobro, ništa, idemo dalje. Da. Evo nas u 5 minuta klase mržnje. Imali smo tendenciju do sada da razne njuške obrađujemo i desilo nam se da su neke koje smo obrađivali već postale ambasadori. Konkretno je to vezano za Šutanovca, zločinca Šutanovca, i sad imamo priliku da pričamo o nekome ko... Isto će možda postati ambasador. Ko će isto možda postati ambasador, a također je zločinac. Bar se priča, Dakle, govorimo o Blagojeviću rodu iz Sjedinjenih Američkih Država. Skrenemo malo pažnju, da. U pitanju je američki kongresmen koji je u jednom sistemu koji je inherentno korumpiran, koji je toliko karikaturalno lopovski da je to svima jasno. On je u takvom sistemu bio proglašen za lopova i kriminalca, što, mislim, je tačno, uopšte to nije sporno, ali hoću reći da je on bukvalno lik na nivou onih svinja iz Alan Forda. Mislim, dakle, on je kao neka karikatura nečega šta čovjek zamišlja kad govori o korumpiranom političaru. Dakle, on je čovjek sve 20 stvari su ga optužili, uključujući to da će prodati svoje mesto za vreme Obame i tako dalje. On je završio u zatvoru, čovjek je poreklom iz Srbije, odnosno roditelji su mu poreklom iz Srbije i Bosne. I sela pored Rače Kragujevačke mu je otac, da, to je... To je jako neprijatno, mi znamo neki ljudi iz Rače Kragujevačke. Da, sećam se i ono vreme kad se to pojavilo. Nisam znao to je baš gadno. U svakom slučaju, on je demokrata bio godinama, kongresmen, završio u zatvoru, osuđen. Trump ga je prvo pomilovao time što ga je u prethodnom mandatu mu je smanjio bio... Ne pomilovao ga je potpuno na kraju mandata, pustio ga iz zatvora. To je sad? Na kraju mandata. Na kraju mandata je, pazi, ne znam detalje, ali u svakom slučaju pustio ga iz zatvora. On je na kraju puštanje iz zatvora skroz, dakle, da, to potpuno, to je jasno, u svakom slučaju, ali prvo je bilo neko smanjenje, pa je onda bilo puštanje. U dva cuga mu je smanjivao stvari. Sad, zašto ja zapravo hoću pričati? Ne zbog tog degenera nekog koji je postao trampijanski prvoloptaš koji sad ide po svetu i koji će ovde vjerojatno da radi. I sad...
ne ni zbog toga ono kao neko nivo gde kažu kao evo sad će robijaša da nam šalju i tako dalje, dakle... To je Rachel Maddow rekla nedavno, da. Znaš, to je sad nivo kritike kao evo bla bla, sad će da nam šalju robijaša, mislim, kamo lepe sreće da imamo nekog dobrog robijaša koji je opljačkao neku banku za revoluciju pa ga pošalju, dakle nije stvar u tome što je on... Ili Steve Bannon koji očigledno nešto naučio u zatvoru. Čovjek se mnogo popravio od kako je izašao iz zatvora, stvarno. Očigledno mu je taj neki kontekst ljudima nešto doneo. Jeste i čitao je, ali gledam i ovog Dugina nesrećnog koji prepoznaje fašističke klasike koje je čitao Bannon u zatvoru i onda hvali zbog toga. Ali da se vratimo na Blagojevića, dakle nije meni sad taj moment to, nego su meni ovi kmetovi, taj kmetski mentalitet srpskih nacionalista, koji idu i jure da se slikaju sa Blagojevićem u kafanama, najbolji, pa idu po društvenim mrežama i kao evo najzad i nama da svane, najzad da se nacionalni interesi Srbije prepoznaju kako treba. Ko će to da prepozna? Blagojević i Trump. I taj, kako bih rekao, mislim, ne znam koji je drugi pojam bolji od kmetskog mentaliteta. To je taj kmetski mentalitet gde onda u tradicijama, u krajnjem slučaju austro-ugarski sličaju, znači sad ćemo vam stavimo jednog ambasadora koji je vaš. Vidite, on je Srbi. Jeste da je on glasao za bombardovanje. Da. Ali je vaš. I sa njima onda mora da se naprave dilovi vezano za, nemam pojma, generalštab ili već šta bude dalje se nalazilo na dnevnom redu. Tako da, eto... Malo, mislim da neke stvari oko te njegove istorije jesu važne da razumemo, mislim, prvo kad se ta njuška pojavila još u Trumpove kampanji, imao je intervju kod Rogena, pa kod Tucker Carlsona, pa nemam pojma, kao moja prva reakcija je bila, brate, koji smo baksuzi. Znači, koliko nemamo sreće. Ali to je stvarno jedan Sinan Sakić trenutak, od kad sam se rodio sreće nisam imao. Kao, kako je ova magarčina, koja je sticajem okolnosti srpskog porekla, došla na ovo mesto i sada će to imati neki efekat na nas. Znači, to je stvarno malo nismo imali sreće sa tim. Jer što je on postao toliko važan za Trumpa? Zato što dve su stvari kako on ulazi u mitologiju od trumpizma, zašto je ta njegova velika opera životna i bila važna za njih, ilustrativna za nešto što oni hoće da kažu. Prvo to što je on nekako bio Trump pre Trumpa. To je taj čovek na čijoj tragičnoj sudbini se pokazuje šta je duboka država i šta ona može da ti uradi kad se okrene protiv tebe i Trump ga je jako koristio u ono vreme kada je u svojoj kampanji govorio ja nisam ni za šta kriv, oni ovo meni rade na sudu, to mi radi duboka država, to je bilo važan mehanizam njegove kampanje i tu je primer Blagojević njima bio dosta važan da ilustruju da se to događalo ranije različitim ljudima. A druga stvar od koje Trump isto čini mi se najličnije ne može da pobegne, to je, njemu je neodoljivo u Blagojevićevom slučaju što ta priča takođe dekonstruiše mit o Obami. Da. Blagojević je otišao u zatvor zato što je prodavao Obamino mesto u Kongresu. To je Trump od neprocenjive važnosti, pored toga što je to kao jadan, nije kriv, nemam pojma, duboka država mu smestila. I to šta znači prodavati mesto, samo ukratko, on je bio guverner Illinoisa u to vreme, kada neki congresswoman više nije na tom mestu, bilo da umre ili da ode na drugu funkciju, guverner je taj koji do isteka mandata imenuje osobu koju on treba da zameni. Guverneri to rade od kad je sveta i veka i to mesto se naravno prodaje. To je ono što si malo pre rekao. To je inherentno korumpiran sistem, svi prodaju to mesto. Ovom liku su u nekim spletkama u Demokratskoj stranci, u nekom sukobu između njega i onog Romi Manuela i ne znam šta, prosto su mu smestili da ga sklone sa tog mesta za nešto što svi rade. I to nije ništa sporno. Znači, nije ništa sporno da je on korumpiran, nije ništa sporno su svi korumpirani oko njega. To je sve potpuno jasna priča. Ali, kako je taj lik postao važan i onda kad Trump, kad ga pitaju Tucker Carlson i Rogan, dobro, šta ćeš ti sad da radiš u životu nakon što si oslobođen od nepravednih optužbi, kaže, ja imam jedan veliki san, a to je da pomirim Srbiju i Ameriku, odnosno da naše narode, da ispravim nepravdu koja je naneta Srbiji i da našem narodu nešto uradim. Pazi,
to je mogla biti bilo koja bitanga na ovom svetu. Kao što je morao da bude baš ono, da čini to dobro nama. I sad mislim da je zaista važno da se odupremo. Ja ne znam šta dolazi, ne znam čak i da li će biti imenovan za ambasadora. Moguće da hoće, ne verujem da Trumpu mnogo smeta to što sam bio za to. I Pariz će inače da imenuje lika koga je takođe amnestirao. Tako da basta to njemu, nije to problem. Moguće da hoće da bude, ali mnogo je važno da se odupremo, znači to mi bi kao društvo, kao zajednica, kao kultura morali da smo naučili tu lekciju. Znači to dođe imperija i pogleda sva plemena koja se nalaze tu i kaže vi ste kućni ljubimci, vi ste domaće životinje, vi ste divlje životinje i sad ću ja da se igram tako sa vama dok ja ostvarujem one svoje interese, da se moj kapital ovde osjeća kao kod kuće, a ne vi. I onda prođe nekoliko generacija, ljudi počeo postavljaju pitanja, čekaj što je ovo ovako, ove su moje. Sad kaže, ne, sad ćemo malo da okrenemo. Sad ste vi domaće životinje, vi ste, znači sad će odjednom, sad su Srbi dobri, Albanci loši, Bugari nešto u sredini. Pa onda u sledećem izvlačenju posle 50 godina ovi drugi, ovi treći, ovo ono. Znači, to imunisanje zaista, ja kažem, treba apsolutno da radimo na tome da nam se ovog puta ne desi i da, ja kažem, stvarno se nadam i imam negde i poverenje da smo stvarno kao društvo pametniji od toga. Znači, da se ne pecamo na tu priču koju si malo pomenuo, znači da sad odjednom treba da budemo srećni i da ne umemo drugačije da artikulišemo svoju poziciju i ne umemo drugačije da se organizujemo, nego između toga da li ćemo biti kućni ljubimci, domaće ili divlje životinje. To je jedino što nam je ostalo i to je ono što neki nacionalistički krugovi sada pokušavaju da eto, mislim, videli smo da postoji ono što nismo bili sigurni da je moguće, da pored Radomira Lazovića postoji još jedan čovek koji piše ljubavna pisma zapadnim političarima, a to je onaj Aleksandar Pavić iz Mi snaga naroda sa onim žive Elon Musk koji nam... ali to je, dakle, celokupno, znači, večernje novosti na naslovnim stranama imaju Trump okuplja suvereniste, znači taj kametski mentalitet je i tu je nacionalizam se najviše koristi za to. Ništa, sve najlošije želimo potencijalnom budućem ambasadoru Sjedinjenih Američkih Država. I da se spremamo za napade koji dolaze. Ne znam šta će biti, ali očigledno čovjek potpuno otvoreno govori, potpuno otvoreno se s njim računa. Drugi ljudi ga takođe pominju, tako da on u nekoj ozbiljnoj funkciji nam dolazi. Dolazi. Idemo dalje u sledeću rubriku. Dobro, evo nas u temi emisije koja se suštinski ne menja već nedeljama, mesecima, zato što traje ovo... Iz očiglednih razloga i moram priznati da je meni drago što je dovoljno dignuta tenzija, što se u društvu dešavaju stvari na način na koji se dešavaju, da ova tema bude aktualna sve vreme. Imaćemo ponovo problem u tome da smislimo neki naslov za emisiju, da ima neki različiti pristup, ali... Reci, kako tebi deluje sve ovo što se dešava, što se tiče protesta, studentskih blokada, građanskih reakcija na to i tako dalje? Pa mislim da otpor koji je pružen ovom pritisku da plenumi, pritisku koji dolazi od Proglasa i opozicije, da plenumi prihvate njihove predloge šta dalje iz ove situacije, a to je ekspertska vlada, prelazna vlada, ovi različiti koncepti o kojima se priča u opoziciji, ta svest i zrelost da se ti predlozi razumeju na pravi način i da se odbace, mislim da je zaista fantastična stvar. Takođe moram da kažem, evo, sasvim iskreno i pošteno, preko svih mojih očekivanja. Znači, negde prosto da si me pitao pre par meseci kada dođe do tog trenutka šta će se desiti, ja se ne bi kladio da će se desiti ovo što se desilo i zaista svaka čast ljudima u studentskim plenovima na pokazanoj zrelosti i na pokazanoj doslednosti da se ovo što su radili ne utopi u napore liberalne opozicije da dođe na vlast i onda nastavi da radi sve isto što radi Aleksandar Vučić, već da se radi na društvenom organizovanju koje treba
koje se sistemski suprotstavlja. Ponovo naglašavam da se radi na društvenom organizovanju, jer to je ono što su nam između ostalog plenomi pokazali, a to je efektivan način organizovanja koji je otporan na pritiske i na manipulacije. Vrlo važna lekcija u društvu koje organizovanje mora da sedne i smisli ponovo. Već smo pričali o tome, najveći problem našeg društva u njegovim kapacitetima za otpor neoliberalnim kapitalističkim merama je to što smo potpuno dezorganizovano društvo. Mi smo nekadašnji sistem društvenih organizacija koji smo imali od SFRJ, njega smo uništili. Zamisao je bila da nekadašnje društvene organizacije treba da zameni NGO. NGO naravno ne može to da zameni, znači organizacije bazirane na članstvu, na članarini i na odgovornosti prema članovima i na nekim unutrašnjim procedurama ne može da zameni nešto što mogu da osnuju 3 osobe od koje samo jedna mora da bude punoletni građanin naše zemlje. To prosto nije to nije društveno organizovanje, to je simuliranje društvenog organizovanja, to je kidnapovanje društvenog organizovanja, to nije organizovanje. I mi, sad kažem, stare institucije su nam ukradene, srušene, uništene, nove moramo da gradimo. Ovo je u ovih 25 godina od 5. oktobra pa na ovamo, daleko najozbiljniji domet u tome da ponovo izumemo društvo, da ponovo izumemo organizovano društvo. I to je zapravo ono što treba da se razvija i zbog toga mislim da je rad na tome i otpor utapanju u planove i koncepcije liberalne opozicije, mislim, zaista jako važna stvar. Mi smo naravno i u našim live-ovima pričali neke od ovih stvari, pa ćemo se malo i ponavljati, ali mislim da je bitno moja perspektiva je, potpuno se slažem sa tobom u većini stvari koje si tu rekao, mislim da je jako bitno naglasiti i pokazati taj jedan strukturalni nivo koji se dešava, a to je da je Vučić pobedio, prešao igricu buržoaske parlamentarne politike. On je najbolji u parlamentarnoj politici. No. I ne postoji niko, znači, i on je svima to pokazao. Svima je jasno da je Vučić najbolji u parlamentarnoj politici. I društvo je moralo da nađe neki drugi način odgovora. Jeste. A taj odgovor je samoupravljanje. Da. I to je ono što mi imamo. Na stranu sad što gomila studenta ne može još da procesuira, ne razumeju sopstvene liniju, šta rade zapravo i tako dalje. Ali to je povratak samoupravljanja na političku scenu. I meni je to jako bitna stvar i vrlo je bitno ovo što si ti pomenuo, ta priča o ekspertskoj vladi. To što su uspeli studenti da spreče. To je pokušaj vraćanja na Vučićev teren. Jeste. To je pokušaj tih istih ljudi koji nikada nisu imali nikakvu novu ideju, da u trenutku kada društvo pokaže model organizovanja, koji može nešto da uradi, ajmo mi se vratimo sad na ono gde nam je Vučić već 1000 puta pokazao da je najbolji i da će parlamentarnu politiku. Ali onda dođeš u situaciju i kažeš, pa da, ali problem je što će opet pobediti. Ajmo onda mi da napravimo ekspertsku vladu koja neće morati da ima čak ni taj test parlamentarne demokratije glasanja, nego ćemo mi da stavimo neke eksperte. I sad meni je jako bitno, pored toga što si ti sam rekao, veliko je bilo pitanje da li će studenti, neće. Yes. Pričali smo o klasnom karakteru studentskog pokreta i tako dalje, i to bi bilo potpuno otvoreno da se tako nešto prođe, da tako neka ideja ekspertske vlade, ovoga, onoga. Kako se to frejmuje u medijima? Mladi koji odbijaju da budu uvučeni u tu igru, bivaju prikazani kao neko ko se ograđuje, da su oni ti koji prave problem. A govorim sad o liberalnim medijima, koji to rade. Znači, a liberalni mediji, oni koji dolaze i pokušavaju da ih uvuku, oni koji insistiraju na ekspertskim vladama i tako dalje, oni nisu proskribovani kao neki koji su problematični. Gledam onog kriminalca, čoveka za odstrel, Dejana Ilića, direktora Fabrike knjiga, LDP-ovca bivšeg, koji je došao na N1. On je inače čovek ratni huškač. On već 2,5 godine pokušava da nas uvuče u rat između NATO-a i Rusije u Ukrajini, laže, pojavljuje se po televiziji, sve vreme lažno prikazuje situaciju, želeći da nas kao društvo uvuče u rat, da nas natera da uvedemo sankcije, da budemo deo svetskog rata. Znači, taj ratni huškač i lažov se sada pojavljuje na N1 da
onako potpuno preti studentima. Da. Znači, on je došao i on je kao, pa mislim, jasno je da mora ekspertska vlada, mislim, oni su radili jako veliku stvar i sad, i on nije toliko glup da odmah direkt udari na studentski pokret, jer zna da bi mu se to vratilo kao bumerang, ali znači on kaže, oni su radili veliku stvar, ali ne mogu oni sve sami, moramo mi da im pomoći. Prava stvar je ekspertska vlada, a ako se ne slažu, nek jedu govna. Bukvalno nije rekao nek jedu govna zašto je televizija na kablovskoj televiziji, nego je rekao da im ja ne kažem sad ono što mislim. I sad ti sad nastupaš pozicija, hvališ nekoga kako je genijalan, sjajno radio stvari, a zato što neće da uradi ono što ti predlažeš, što je vraćanje na politiku koja do sada se uvek pokazala kao pogrešna, ti si u fazonu da već pretiš njima kao nemojte da budete neozbiljni, nije to kao ozbiljno, mi ćemo to da radimo. Nas dvojica smo bili na neki način i na receiving endu te cele situacije, budući da smo podržali što ja privatno, što organizacija kojoj ti pripadaš i tako dalje, podržali smo borbu studenta za nezavisnost studentskog pokreta od partija i tako dalje. I onda su krenuli da šalju okolo ekipe, svi će stav i tako dalje, SMS poruke o tome kako smo mi grozni ljudi koji radimo za BIA. I to radimo... Za BIA, za Putina, za Putina i što je ostalog. Niko je pomenuo Kinu, to je interesantno, da. Kinu nisu pominjali, mada neki drugi jesu. A je bilo i toga. Bilo je i Kine. Ono što je meni jako zabavno je, moja majka je jako fina žena, ali je građanka i kreće se u tim građanskim krugovima i onda je do moje majke došao SMS preko Cece Vojković. O tome da sam ja čovjek koji radi za BIA, o tome da Putin pokušava da sabotira preko i tako dalje i tako dalje. E sad, to je bilo, delovalo je onako otužno, ali je meni pokazalo dokle su ovi ljudi spremni da idu da bi izgurali svoju politiku. Oni će neki ljudi koji nemaju nikakve veze sa protestima, sem što smo ljudi koji podržavamo to. Ljudi koji kažu, da, ja se potpuno slažem s ovim što radi studenti, brava, svaka čast plenumima i tako dalje. Znači, neko ko nema nikakve, ni ti ni ja, prvo nismo studenti IHH, nemamo nikakve veze sa tim što se dešava, sem kao supporteri sa strane. I govorimo potpuno isključivo u javnosti, znači nikakvim intrigama se ne bavimo nas dvojica, ne bavi se organizacija, ne bavi se politička partija kojom se ja član, niti bilo koja organizacija, koja ne bavimo se nikakvim intrigiranjem ili to pučevima, kao što je bila optužnica u tom nekom tekstu anonimnom. I znači to je samo vrlo glup pokušaj da se napravi teorija zavere od nečega što je materijal koji je potpuno dostupan javnosti. Ali pokazuje otvorenost tih ljudi da se tako ponašaju. Da. I to je ono što treba držati na pameti. Jeste, da će posegnuti za time bez ikakvih problema. Bez frke, znači ono što oni predstavljaju kao najniže ponašanje. Kao ono što radi Vučić. Ono što radi Vučić i tako dalje, znači bukvalno te iste stvari će raditi ovi ljudi. I dakle, to je za nauk, to mi treba znamo, treba naši gledalci, treba studenti da znaju da su to takvi ljudi i da sa njima zato ne treba ulaziti u bilo kakve dijalove. Ono što je meni zabavno je, znači sa jedne strane imamo te liberalnu žgadiju koja se javlja oko ekspertske vlade, a sa druge strane imamo nacionalno liberalnu žgadiju, a to je najmračniji lik na političkoj sceni u Srbiji, Miloš Jovanović. Dakle, Miloš Jovanović je kriptofašista. Njegova stranka je jedina prava fašistička stranka. Možda smo pričali u nekoj emisiji, ali volio bi to da ponovim. Jesmo. Ajde. Volio bi da ponovim ono kada je bila rasprava u Skupštini Srbije oko Kosova i onda različiti izlaze sa svojim rešenjima i SNS, radikali, Milica Zavetnica, Boško Obradović, svi su oni bili tada u tom trenutku u parlamentu. To je ono kada je Vučić srao 2 dana u parlamentu, pa mu oni odgovaraju i tako dalje. Svi ovi nabrojani izlaze sa predlozima koji pokazuju da su oni svi iz Šešeljevog šinjela, što znači liberali. Znači oni izlaze sa bukvalno istom tezom, sledećom. Albanci su naši građani, oni žive na teritoriji koja je naša država, ergo oni kao naši građani imaju pravo da biraju i budu birani i ako oni izaberu sa svojih 2 miliona nekog predsjednika Albanca, mi ćemo to da prihvatimo zato što su oni naši građani.
Jedino Miloš Jovanović i njegovi nacisti iz DSS-a su došli i objašnjavali kako vetrovi istorije dolaze pa će poterati koga treba gde. Znači, to je njihovo rešenje. Preko prokletija. Njihovo rešenje je vetar istorije koji proteruje Albance. Znači, taj smrad i fašista, mislim, to je sve posljedica neke privatne, on je psihički čovjek, imao je neku veliku tragediju u detinjstvu, ćala izvršio neko samoubistvo na neki ridikulozan način i tako dalje, sve to ga je vjerojatno oštetilo, pa sa iz humanističkih razloga mogu da razumem zašto je postao kriptofašista, ali ga to politički, kako bih rekao... i francusko obrazovanje nije mnogo pomoglo. Jeste, dakle, u svakom slučaju toga sve nepravda, dakle... On se pojavljuje barbar sa Dejanom Ilićem, barbar sa Proglasom, sa Ivankom Popović, sa svima ostalim i kaže, treba nam ekspertska vlada. Ljudi, ključna stvar je ekspertska vlada. I tu vidimo kako i ti nacionalisti koji sve vreme glumataju neke ovakve ili onakve, ponovo ulaze u celu tu priču. Neko je lepo primetio onaj Siniša Kovačević, degenerik, on je bio kod Vuka Jeremića. Nije u DSS-u, je li tako? On je bio kod Vuka Jeremića u stranci. On je, kao još jedan od tih nacionalističkih podmetača imperialističkih klipova u točkove, predložio, pazi sad ovo, studente za Nobelovu nagradu za mir. Da li postoji kompromitovanija nagrada na svetu? Mislim, dobio je jebeni Obama pre 5 ratova koje je krenuo. Čekaj, znači, najkompromitovanija nagrada na svetu i ti si kao neki srpski nacionalista i tvoja politika kao srpskog nacionaliste je da uvaljuješ kurčinu sa studentima da ih kandiduješ za najkompromitovaniju nagradu. Grozni ljudi, ali, kako bih rekao, na kraju dođu na svoje, na isto, i to je ono što hoću kažem, zato mi je upao u oči Miloš Jovanović, što i on najavljuje ekspertsku vladu, odnosno predlaže ekspertsku vladu kao rešenje, i to je, čini mi se, nešto što će oni pokušavati da guraju i dalje. Ali ovaj otpor pokazuje da, prosto vidiš, sazreli smo kao društvo, jer meni je jako drago da sada studenti pokazuju da zapravo učimo, zato što ta fora o ekspertskoj vladi se prodaje otkad ja znam za sebe. Još od SFRJ, nećemo političare, stručni ljudi treba da dođu na ta mesta. Pa je onda je prodavao Milošević sa onim njegovim panićima i kojekakvim isto i nekim stručnjaci, a ne političari i ne znam šta. Radoman Božović nam je isto. Radoman Božović, pa tako. Verovatno najpoznatiji iz Slobine garnitura. Onda Dinkić i ovi, verovatno je to što kad je napravljena ekspertska vlada i pokazala se u svom svetlu, odnosno u svojoj prljavštini, pomogla da naučimo tu lekciju, da prozremo koji problemi sa tim dolazi i kako je to zapravo manje demokratija, ne više demokratija. Imali smo i Cvetkovića i Anu Brnović, kao i onog, kako se zove, onaj Lazar, onaj feminizirani neki... onaj iz Goldman Sachs ili dakle beše. Sve glomile eksperata su imali posle tih... Znači, oni su nastavili, su nam eksperti da nam uništavaju živote. Jesu, ali prosto sve sporije prolazi. Jedna zanimljiva anegdota od druga jednog sa Dorćola, koji je sa nekim svojim tu poznanicima, komšijama, navijačima, uglavnom desničarima sa Dorćola, zezao ih je malo u fazonu, čekaj, kako vam je sad ova lezbejka premijerka, kako vi izlazite na kraj s tim, to je protiv svega onoga za što se vi borite, a ovaj mi odgovorio, pa jeste, ali stručna je. To verovatno još u tom krugu može da prođe taj argument, ali mislim da većina društva ga je odbacila. Jeste, tako da ekspertski, mislim, jako je bitno insistirati na studentskim zahtevima. Znači, pre svega, treba insistirati na studentskim zahtevima. Mi kao levičari, moja perspektiva je sledeća. Studentski zahtevi, neki od njih su potpuno liberalni zahtevi i zato što ne mogu, zato ih treba gurati jer ne mogu da se ostvare, jer liberalizam ne može da ostvari svoje proklamovana načela. I zato je dobro gurati ove zahteve, jer pokazuju da sistem ne može da ostvari ono što tvrdi da hoće. I to su sad, vidim, neki i inostrani, neki profesori su rekli kao može, ali bi morao da se promeni vlast, možda i čitav sistem. Bravo, majstori, upravo to mi jeste stvar. Da, treba da se promeni čitav sistem i mislim da je to nešto što apsolutno treba da guramo i jako mi je drago zbog toga.
Ako možeš samo još jedan komentar vezano sa ovim, zakuvalo se dosta oko 4. zahteva. Umeđu vremenu čini mi se od naše poslednje emisije na ovamo, ne mogu setim da li smo tačno komentarisali to kako je način na koji je Siniša Mali, da kažem, namignuo da će taj zahtev biti ispunjen za 1 godinu. Dakle, bit će ispunjen tako što on kaže ima para jer sam ih ja uštedeo. Znači, zahvaljujući mojoj pametnoj politici, znači on je tako tu objavu napravio, on je rekao ima para. I to ima para zahvaljujući meni, mom domaćinskom štedljivom odnosu prema tome. Ja sam uspeo da obezbedim se i mi te pare sada možemo da opredelimo za ispunjenje tog 4. studentskog zahteva, što ne znači da će tako biti svake godine, nego znači u smislu, evo, ima para, ja sam ih napravio i time, pošto zahtev, samo ko nije tačno ispratio detalj, zahtev ima 2 dela. Jedan deo je da se obezbede da se promeni zakon o budžetu, drugi je da se promeni zakon o visokom obrazovanju gde će to postati pravilo za svaku godinu, da ne mora da se izlazi na ulice svake godine oko zakona o budžetu. To kako Siniša Mali objašnjava znači ispunjenje prvog, ne i drugog dela, ali dobro sam, to je nešto što je... Nema, vrlo jasno rekli da 4. zahtev nije ispunjen. Da, nego samo da budemo jasni oko... Te lažni potezi koji onda služe neobaveštenim panditima vlasti da kažu, pa čekajte, zar nisu svi zahtevi ispunjeni? Pa koji nije zahtev ispunjen? Iako studenti vrlo jasno sve vreme govore da nisu ispunjeni zahtevi, govore šta se dešava, ali gledamo pandite državne koji se pojavaju kao prave se ludi. Pa ja sam mislio, pa zar nije? Evo nek nam neko kaže šta nije ispunjeno. Nije ispunjen ni jedan od zahteva. Znači... Da, ali u onom smislu, naravno, nego objašnjavam ovo više prema široj javnosti nego prema studentskim plenumima kojima očigledno ne treba ništa da se objašnja. Do sad su nam to pokazali. U onom smislu što si rekao malo pre da insistiranje na zahtevima pokazuje koliko neoliberalni kapitalizam ne može da ispuni sopstvena obećanja. To je i ovo. Izvini, ti, ministre, sada kažeš, počinješ svoju objavu tako što kažeš ima para, ja sam ih obezbedio. To je istovremeno kada čuju neki drugi delovi društva, oni kažu da, to je tako što si meni skinuo koža s leđa. Tako što imaš jedan ekstremno nepravedan, varvarski poreski sistem u kojem je najveći deo tereta izdržavanja države smanjen na najsiromašnije ljude. Ne samo preko PDV-a, nego i ne samo to što smo na kraju mi u potrošnji sve to platimo to kao PDV-om koji je potpuno srednjevekovni sistem, nego i inače različitim nametima koje moramo da plaćamo, a da su najbogatiji, čak je besmisleno pričati koliko su sistemski privilegovani da plaćaju manje poreza nego ti i ja, kad na kraju znamo da ga zapravo uopšte i ne plate. Tako da uopšte razgovaramo o sistemu, kao koliko bi trebalo da plate je glupo, kako im se široke ruke oprašta i koliko vlast ima razumevanja za njihove biznis izazove. Biznis modele. A za nas ima samo izvršitelja, otprilike, i nula razumevanja. I sad to je jedno od tih pitanja o kojima govoriš da se otvaraju kada vidiš da Siniša Mali čak verovatno i ne ume. Verovatno i ne ume drugačije to da artikuliše nego da kaže evo pogledao sam u papirima i ima para. I pritom da se pohvalim, to je zato što sam ja uštedeo tako što sam penzionerima uzimao od usta i tako dalje. Jeste. Meni se, moram priznati, neki zabavni momenti uvek mi je zabavno da pratim šta radi crkva, popovi su me uvek nervirali, dakle, i generalno mi je pravo zadovoljstvo, počevši od kompletno loose canona Jove Bakića, koji na skupu je Porfirija zvao Profitije, meni je to fenomenalno. Jovo Bakić je malo infantilan, on voli da pravi šale sa imenima ljudi. Ovo je dobra. Ovo je odlično. Ovo je odlično. Bilo je promašaj, ali ovo je dobro. Ima ono svoje nepomenik, ovo bla bla, te devi nisu tako dobre. Ali ovo je fenomenalna, ovo je stvarno fenomenalna i tu mi je onda jako zabavno da pratim
Pošto gomila studenta su naravno klinci, rođeni 2000-te na ovamo i njima je sve već daleka istorija. Znači, rane 2000 su daleka istorija, a kamoli sad, ne znam, 90-te ili nešto. Da, i onda naravno. mi je fenomenalan ovaj moment. Profitije neće da podrži studente, naravno da neće da podrži studente, to je potpuno jasno, ali onda studenti koji zapravo, jedan deo studenta koji zapravo ne zna verovatno istoriju, ne zanima ih istorija, možda je to i najbolje što ih ne zanima istorija, kažu, ali evo, Patrijarh Pavle je podržao proteste 96. Aha. E sad, ja ne znam da li se ti sećaš 96. 97. Znači, studentski protest, stoji kordon murije, ne da kordonu demonstranata da prođe, ja se ne sećam da li je to trajalo više dana ili je jedan dan, trajalo neko vreme, taj kordon u Kolarčevoj. U Kolarčevoj ulici nije mogo da prođe nekoliko dana i onda Gojko, čovjek koji se predstavio kao Pavle, patrijarh, dakle, je proglasio da je litija gradska, ergo oni treba prođu tuda kao gradska litija. To je Svetosavska bila, ako se... Svetosavska, 27. ili nije sve dana, nije bilo sve dana. Možda nije, da, nije važno. Ne mogu se tim, ali jedna od neko crkvenjeno, nešto vrlo primitivno, šamansko se dešavalo. U svakom slučaju, oni najave prolazak i onda opozicija prođe, zato što je ruta bila kroz Kolarčevu, prođe kroz kordon i ide dalje. E sad, naravno su ljudi to zapamtili da je Patrijarh Pavle genijalan i podržao studente. Kao što znamo, i u to vreme Patrijarh Pavle i SPC, kao i sve pravoslavne crkve, uvek podržavaju vladare. Dakle, to im je posao, dakle, i to se dešavalo i ovde, i za vreme Miloševića i tako dalje. Snalazili su se zavisno od situacije. Sećaš se da je Patrijarh Pavle taj isti bio protiv proglašavanja Nikolaja Velimirovića, ljubitelja Hitlera za sveca, sa obrazloženjem da je ovaj pušio. To je problem. To sad što je podržavao Hitlera, Ljotića i tako dalje, nema veze, ali je pušio i onda ne može bude prosvetac. Mislim, tako se crkva snalazi. E sad, fast forward, znači 30 godina kasnije, SPC mora da objavljuje, ajde prvo što su povukli svoje saopštenje koje su okačili na sajt. Znači, oni su okačili na sajt da su studenti u paralelnom svetu. Kad su vidjeli reakciju, uključujući i Jovu Bakića koji viče Profitije, javlja se Porfirije, odnosno Profitije, i kaže, ne, ovo nije moje saopštenje, ovo je na stranici informativne službe SPC stavio neki Pera Mikić. Mislim, što je toliko ponižavajuće. To je stvarno ispod svakog. Ti si neki jadni. Gnjido jedna pa stani iza svog stavlja, bedniče. Kakav si jadnik, razumiješ? Dakle, a šta se sad dešava? Jedna od najbogatijih institucija u ovoj zemlji ne može da vodi računa. Ej, bre, mislim, ovo puši kurac, šta ovo se... Znaš, kao, ne. Ali šta sada rade? Sad su nedavno objavili tekst gde objašnjavaju da Paja nije podržao studentske proteste. Nego da je to bio, i onda sad objašnjavaju... Bilo litija, on nije znao šta... Bilo litija, mi nije znao uopšte da... Sad ti živiš u tom svetu. To su teme, to je ono što radi SPC u ovom trenutku. Objašnjava da 96. 7. Patrijarh Pavle nije podržao studentski proteste. Mislim... Wow. Neverovatno, mislim, to bi onako... Pazi, na plus strani Patrijarha Pavla u odnosu na sve ove koji su došli posle njega, on jeste pokušavao onoliko koliko je mogao u jednoj ustanovi u kojoj, koliko razumem, bio prilično usamljen i izolovan u tim svojim naporima. Ne znam, da recimo svojim ličnim primerom nekako pokušava da deluje na sveštenstvo, da ne ogrezne onoliko u bogaćenju, što se događa tih godina kada je on patrijarh, i nekako je nekom tom svojom ličnom askezom, ako već nije mogao drugačije, pokušavao da se suprotstavi nekom vetru koji je bio verovatno nezaustavljiv sa tog mesta. Ja tako razumem i to sa što nije mogao da nađe drugi način kako, a da ne izazove neke velike tenzije i neke unutrašnje ratove, da odbaci Nikolaja iz razloga koji mu je bio najzgodniji, ali to je bukvalno stvar, svi ti napori, sve to. I ako je bilo nekih, makar to da se zaustavi nekako taj užasni nagon koji je krenuo posle pada Berlinskog zida, to je sve otišlo sa njim. To je otišlo sa njim lično. I to nešto malo što je zahvaljujući njegovim naporima postojalo, to je prosto
kao... Ja moram da budem mnogo... Od toga nije ostalo ništa, čini mi se. Moram da budem mnogo kritičniji. Moguće da je to zato što sam bio u zatvoru kada je umro Patrijarh Pavle, a zatvor je svet radija, nemamo televizor, imamo radio, i onda kada je umro Patrijarh Pavle, onda su proglasili 3 dana žalosti, što se naravno reflektuje na radio program, i onda prvog dana u našoj ćeliji, gde su se naravno išli neki narodnjaci uvek, prvog dana ta klasična muzika je još tolerisana. Ja sam tamo bio jedini ateista, ovi ostali su svi bili samoproglašeni neki pravoslavci. Prvi dan se tolerisala, drugi dan je krenulo mumljanje, treći dan su svi ti veliki pravoslavci već bili u fazonu, pa jel morao sada da umre? Sad kad sam ja u zatvoru, moram da umre? 3 dana mi ovi sviraju klavije, jer ja moram da slušam. I sad, mene je to isto nerviralo, ja sam morao da slušam neku lošu klasičnu muziku, trati dana, pa možda zato više hejtujem Patrijarha Pavla, ali ja bih ukazao na još neke druge elemente njegove askeze. Naprimer, on je držao pomene Nediću i Ljotiću. Tako da, što se mene tiče, svi ti koji šiju svoje cipele i voze se autobusom, a drže pomene Hitlerovim, kako bih rekao, Hitlerovom sinu griju pitu, dakle, to me uopšte ne zanima, pod jedan, pod broj dva, mislim da gomilu stvari, da bi se razumelo, mora komparativno da se gledaju. Ljudi jako često gledaju nešto kod nas, šta se desava, pa misle, evo, kod nas vi kakav je ovo. Postoji taj fenomen patrijarha u istočnoj Evropi koji su se svi pojavili nakon pada Berlinskog zida. Dobro. Znači imaš ih u Bugarskoj, u Rumuniji, ovde, onde. I svi su tako, neki jadni, izvučeni sa dna kace, nesklerotičnici, neki koji vole samo noge svoje ili već, dakle, ponašaju se kao Patrijarh Pavle, ali to, dakle, meni je čudno da se svuda pojave. Kako bih rekao? Okej, nisam nikad to... Meni je čudo da se svuda pojavi isti likovi i mislim da je to deo prilagođavanja istočnoevropskih državnih bezbednosti, tako što su gurnuli u institucijama koje su kontrolisali sve crkve u istočnoj Evropi je naravno kontrolisao DB tih država, uključujući i Srpsku pravoslavnu crkvu i to od 45. na ovamo. Proučit ću malo to što sad kažeš, verovatno će i puno naših pratilaca isto, to je sad jako zanimljivo, apsolutno nisam nikad na to obratio pažnje, da, na taj ceo... Pojavili su se svuda, znači istovremeno u Bugar... To ti tranzicioni nekako... To su tranzicioni vladike koje su služile da hrišćanstvo ponovo introdusuju i da bi to uradili nisu mogli da dođu u džipu, nego moraš da nađeš nekoga ko deluje kao jurodiv neki, razumeš, čovek. Znači, tako da ja u tom smislu sam kritičan, ali da sad ne gubimo se u svemu tome. Zbog protesta smo počeli, zbog toga kako to pre svega što sam rekao i to što, kažem, bi mogli da kažemo, ili dobro, ti možda i ne bi, ali ono što bi ja rekao da mu je bilo na plus strani, definitivno je otišlo sa njim i sada tu istoriju i njegovu ulogu i ono što mu jeste tu negde bila plus uloga, sada potpuno prepakivaju i o tome lažu ovi koji su osvojili zapravo. Naravno. Tu nema sve vlasti, da. Mislim, SPC je posebna tema, to jednom treba... Oni su, na primjer, objavili sabrana dela Nikolaja Velimirovića gde su izbacili sve delove koji su antisemitski i prohitlerovski. I tvrde da je DB to pisao. Znači, to ljude, ja sam čuo vladike koji to tvrde, da je DB pisao stvari, hvala Kurcu na ludim Ljotićevcima, kao što je moj imenjak bio Ratibor M. Đurđević, koji su otišli u Ameriku posle drugog rata i objavili sve te nacističke delove Nikolajeve, jer kao ne bi znao. Ja imam tu knjigu ovde, taj ludak neki, ko zna, verovatno radio za DB, neki Maksimović imao je izdavačku kuću 90-ih, zvala se Slobodna knjiga i on ima knjigu koju se nalazi u biblioteci Centra za libertinske studije, zove se San o slovenskoj religiji. I tu su sve znači, pošto su u to vreme pripremali sabrana dela Nikolaja, sve one delove koje su izbačeni objavio zajedno. I to je ovo što Hitler radi danas, to je nama Sveti Sava rešio davno, sve su to Jevreji i tako dalje. Znači, sve najmračnije stvari Nikolajeve je objavio na jednom mestu i to je vrlo korisno svaka čast Ljotićevcima na prezervaciji te istorije. Dakle, ne, apsolutno svaka čast da to bude jednostavno dostupno, što se kaže, ali ne razumem kako može da se osporava da je DB pisao nešto o čemu je pisala,
tadašnja štampa 30. godina. To je javno bilo predavanje na Kolarcu. Znači, sabrana dela Nikolajeva nemaju u sebi njegove govore i kad pitaš vladike, oni kažu to je sve DB podmetačina. Oni tvrde da je ovaj Ratibor M. Đurđević radio za DB. Znači da je taj Ljotićevac radio za DB. A taj tip je radio verovatno za CIA-u, jer da se razumemo, on je otišao kao Ljotićevac mladi nakon drugog rata u Ameriku i tamo počeo da radi u YMCA. YMCA iz one pesme YMCA. Dakle, ko je Young Men Christian Association. Tako je, On je tu došao, sad, na njegovu nesreću vremenom je taj prostor koji okupira YMCA postao mesto gde su se okupljavali gejevi. I zato je u pesmi YMCA stihovi takve kakvi jesu i zato je američka vojska povukla svoj propagandni spot sa tom muzikom koji su shvatili šta su reči pesme, pošto nisu shvatili odmah na početku kad se pesma pojavila i uzeli su je za propagandni spot da privuku i onda su shvatili posle, tipa, nedelju dana da je to zapravo neka gay-friendly pesma, to nije bilo woke vreme i onda su... Da, u to vreme nije bilo prihvatljivo, celu stvar, dakle, ali, znači, bukvalno to sad imamo situaciju da, znači, njega takve likove optužuju da su DB, da su te stvari objavili zato da bi kompromitovali crkvu. Opet, kažem, crkva je posebna stvar. Vratimo se ovim protestima. Napravit ćemo jednom, ajde. Ovo što je bilo u Bogatiću. Kako tebi to deluje? Fantastično. Isto mislim da, ne mogu da, mislim da definitivno jeste efekat od širih društvenih događaja da ljudi jednostavno toliko hrabro i dosledno postupe u jednoj situaciji koja apsolutno traži takvu reakciju, samo nisam siguran da je drugačija društvena klima i da nije ova sada društvena klima koja je, kao i ono što sam malo rekao za efektivu, za bojkot velikih marketa, da bi bilo toliko kvalitetno i toliko uspešno i nekako otvarajuće za budući način na koji razmišljamo o sebi, o vlasti, o nekom drugačijim odnosima, drugačijim organizovanju, da verovatno se ne bi desilo na taj način da se istovremeno ne događa ovo što se događa na univerzitetima. Ne želim sad kao ništa da uzmem tim ljudima iz Bogatića i njihovoj i hrabrosti i pameti da ne padaju na gluposti, ali verovatno i šira društvena klima ima efekat na to, a na samu stvar koju su uradili nemam ništa kažem, nego svaka čast. Mislim, apsolutno šta drugo da im kažeš, prosto ajmo dalje, znači pišu se novi zakoni i ovo je jedan od njih, da. Ono što je mene strah je činjenica da je televizija sve snimala i da su face ljudi snimane. Ja se bojim potencijalnih kasnijih, ne sad u ovom trenutku zato što je kuvano kako jeste, ali da u nekom trenutku ne krene neka pokušaj pravne represije prema ljudima ili tako nešto, za razvaljivanje vrata ovoga onoga, znači tu treba vidjeti šta će se dešavati. Sad, stvari se kuvaju. I mi kad budemo emitovali ovu emisiju, već se još neke velike stvari dešavati u Beogradu, studentske, to znamo da će najavljene su i sve to podržava i fenomenalno je i ne pada tenzija. To mislim da je jako bitna stvar. I šta je onda krenuo Vučić da radi povodom toga? On je krenuo, znači, pre neki dan, u odnosu na to kad budemo emitovali emisiju, u svoju veliku borbu protiv korupcije. To je nova stvar. Sad, to je bilo sjajno da nije već izlizano 27 puta. Da nismo od onog Miškovića kog smo pomenuli na početku kao glavnog junaka Teofilovih kolumni, do danas non stop on kreće neke kampanje za hapšenja i prvi je pao onaj Grčić. I sad, pazite, taj Grčić je naravno kretenčina, moral, lopov, dakle svaku stvar koju možeš da smisliš o Grčiću, to je potpuno tačno. Međutim, Grčić je pao zajedno sa još nekim onim od Stefanovića, kum i tako dalje, za prevaru sa EPS-om, gde su oni ukrali miliona evra. Od svih krađa, koliko je miliona povećana cena izgradnja železničke stanice u Novom Sadu? Koliko košta svako kakvih miliona evra?
Znači, to možeš da prodaš penzionerima koji zaista imaju penzije 200 evra, 300 evra, pa ti kažeš ovo je 1.000.000 evra i onda ljudi kažu jebote 1.000.000 evra. Ali, još javno preduzeće. Čoveče, kolike ste milione ukrali, koliko je to laganje, koliko je to glumatanje da nešto radiš. Ali ja se nadim da ljudi više nisu toliko naivni, da je to odigralo svoju ulogu i da takve stvari su samo neka labudova pesma, što se kaže. Mislim da jeste odigralo ulogu, imali smo deceniju skoro taj neki period gde su antikorupcijske akcije uspevale da ispumpaju nezadovoljstvo i da što kažu šutnu konzervu niz put, da još malo kupe nekog vremena, da se spuste tenzije. Još pre Vučića, još Dinkić je prodavao tu foru sa stečajnom mafijom, doktorskom mafijom, profesorskom mafijom, ovo mafijom, ono mafijom. Svaki put kad je neki problem, on izmisli neku mafiju pa kaže, vidiš, rade, hapse, bit će nešto iza nas, bit će nešto dobro. Vučić, naravno, sve znamo, tome zahvaljujući došao i na vlast. I onda u tih nekih prvih par godina otprilike ispumpao tu stvar, tako da ja isto ne očekujem da je to fora na koju generalno kao društvo možemo ponovo da padnemo. I mislim, pored fora na koje ne treba padati, pada mi na pamet i buđavi Evropski parlament, verovatno jedna od smrdljivijih institucija, gora verovatno i od srpskog parlamenta, znači potpuno beskorisna institucija koja nema nikakva ovlašćenja. Da, bacanje para. Znači, samo bacanje para. Tamošnji predstavnici, koji su sve najgori ljudi na svetu, su podržali studentske proteste i tako dalje. I to se sada pumpa kao da je Evropska unija podržala proteste. To je naravno laž. Komesar za integraciju je rekao da Evropa neće podržati bilo kakvu promenu vlasti koja nije preko izbora i tako dalje. Znači, oni su vrlo jasno stali uz Vučića. I sad je ovo pokušaj nekog da se pokupi ta ulje koje je prosuto, da ne bude toliko očigledno. Dakle, ne treba padati kako na Vučićeve laži, tako na laži ovih smradova iz Evrope koji ga drža ovde na vlasti poslednjih 12 godina i u čijem interesu on najviše krade i sad počinje malo da deli i Amerima da krade za njih. Ali, znači, jako je bitno, dakle, takve prevare i takva poturanja, znači, to što će irelevantna institucija koja nema nikakvu moć doneći neku proklamaciju, koliko god ljudi stalo iza toga, to je potpuno irelevantno za politiku. Tako da... Dobro? Apsolutno. Da, ovo je važno. Često se to nije prvi put, ovo je važno što se skrenuo pažnju, nije prvi put da se koristi to što je ta idiotska, beskorisna institucija, Evropski parlament nešto uradila, da se to predstavi kao da je to evropska stvar. Da je Evropa stala uz nas. Iako zapravo potpuno neobavezujuće, da. Dobro, pa evo, meni se čini da smo prešli više manje s teme koje smo hteli. Još jednom da podržimo studente. Idemo, borba traje, samo napred. I naravno da pozovemo sve ljude, pretplatite se, lajkujte naš kanal. Subscribe-ite se, lajkujte, da se širimo. Da što više ljudi to vidi i idemo napred u borbu. Idemo dalje.